najviše do polovine uha. Kosa ne sme da pada na uši i hranu odeće. Brkovi do ivice usana. Znam ja, ja sam ti sezonac. A ima da kane, nema problema. Gdje vi otpovi? Alarm! Svakog radnog jutra. Od 7 do 10. Evo nas, 6.59, evo sad je sat ušao tačno u 7.00, pozdravljamo vas, danas je 2. decembar 2016. godine je u pitanju, petak I posljednji dan radne nedelje, prve samostalne radne nedelje Daška I Mlađe, samostalna radijska radnja, takozvana SRR, samostalna radijska radnja, eto iskovali smo ovu prvu nedelju I mogu vam reći da je velika radost I sreća prisutna u našem studiju, pogotovo pošto sada polako se kompletira I oprema, vi ste... Ne što se kompletira, nego počinje da radi kako treba. Pa to, dobro, to mislim, da, to... mislim, kompletira se u našim glavama I rukama. Slaže se kako mi hoćemo da koristimo. Sve smo mi to nabavili, ali dok je to sve leglo, dok smo bili šta je kompatibilno jedno sa drugim, Milinoviću, prijatelji moji, oba mikrofona su, onako, imaju iste, slične, pletene nakitnjake, lepo smo se ovdje pripremili I vidim da ti čitaš SNS poruke. Čitam SNS poruke, da gledam što ima. Nego ću ti kažem, kada čovjek ustane ovako dosta rano I kada napusti kuću u 6.23, jedino što mu lepo padne na pamet je da bar nije 5.23. Znači, jako je dosta dobro. Ne, ali velika razlika u toku dana, čovjek nema tu vrućinu Užasno, u glavi. Pa znamo pravilno da je... Imaš vrućinu u glavi, kada ustaneš u 5 imaš vrućinu u glavi cijeli Jeste, dan. Ali stvarno, kažem ljudi, mnogo nam je život bolji. Samo tih sat vremena, između, mislim, ljudi znaju da između 5 I 6 ima 4 sata. Tako je. To zna svako koji je ustao I u 5 I u 6. To je tako stvarna pekarska teorema. I opet ti trebaju tako neke stvari da te pokrenu. I moram ti kažem da je u mom slučaju to bilo parking mesta ispred. Na lepo ide. Jao, čoveče, pa to kad se čovjek navikne na to, na loše, da. A loše je ustajati jako rano ujutru. A kad dođi, kad vidi da je njemu čeka ga mesto. Samo kako valja. Je, to je gotovo religiozno iskustvo. E, stvarno, ali ta sreća, ne znam, meni kao da, ne znam, kao da sam našao 100 evra na zemlji. To je, ali, znaš, kad bi mogu baš meni kao da jedem veliku čokoladu sa lješnicima. Nutak kada sam vidio da neću morati da idem u drugi kvart I da tamo parkiram na zemlju I da čekam da istrčavam svako malo da gledaš na prozor da gledamo ili pauk odneti što sam nagazio napuknuli beton iz kog je izašlo dve travke. Znaš, I onda kao taj osjećaj da to neću posle svake pesme morati da radim. Pa, sve to, ovo sam ja sad sve, znaš, kao lagano razvio misao. Ali to sve se u mojoj glavi desi u jednoj mikrosekundi, sve ovo što sam ispričao, izazove se jako velika sreća. Jeste. I to je super osjećaj. Pa to je kao vožnja bicikla. Mislim, taj, luči se, kao što se luči endorfin iz butina, iz butnih mišića, dok ti voziš bicikl I sreća se onako polako kroz tebe kreće. Evo, tako je to kad vidiš taj slobodno parking mesto u kojem možeš da se udeneš. Kad si krenuo sa tim ovako izlučevine I butine I ostalo... Gladan? Ne, juče sam ceo dan čitao katalog pornoteke, poslao sam svim ljudima koje volim, poslao sam I to je kako se zove bilo, onako kako ti kažem. Jeste, zabavno. Ceo dan smo jedni drugima bacali omiljene momente, fraze. Jer je to bilo, ne možeš da veruješ, to je. Dobro. Osjećam da sam ulepšao život, onako baš I većem broju ljudi. Znam li to sad da se kao šumski požar širi I ja sam srećan zbog toga. Primetio sam da se autor toga nekih, kako bi rekao, pa, posle svakih 15 recenzija malo I ponavlja, što je meni potpuno to, drago, to je potpuno jer vidiš te neke fraze koje kod njega postoje, a koje će polako li sigurno ući I u sada naš rečnik. Kako kaže, reč dva dana već, rastakanje. Rastakanje, rastakanje. Hoćemo da vidimo malo SNS-ove. Ajde. Kaže, dobro jutro, Dernan, sreće vam najsvetliji hrišćanski praznik, lepo čuti vas opet. Kaže, kako je dobro poslušati vas opet, staviti I ruke na vaša ramena. Pitaju ljudi gdje je na Twitteru nestala koza na štiklama I da li ja mogu da budem ovca u ravnom, ne ja nego taj ko piše. Od vašeg švicarskog dopisništva, Saša Stanešić sinoć u Bazelu predstavio novu knjigu, bilo je odlično. Vlaški mag kaže, Timočka krajina još drema ko buva na onu stvar, samo vi počnite, sad ću ja. Šarni artikal na času Brojtru, samo da prođe brzo ova nedelja, daj što prije ponedeljak da se opet slušamo. Imate li vi ljudi dušu? E, sreo sam Šarnog artikla, radi u Merkatoru, ne znam da li je dalje tamo. Stvarno? Tražio sam ga pre neki dan, međutim nije bio na poslu. Šta ti trebalo da ti jeftinije nabavi neko da iskupi kupiće? Sam da mu se javim, prolazio tu, da. Aha. Kaže, ko su ova dvojica, vratite nam Srđana. Fazon koji nikad neće zastariti. Kaže, ovo je garant Raša. Momci, pozdrav od Slobodnog zidara iz Kaća, tu sam ja, naravno, samo što čekaj, nestade mi sad. Nestade ti porukice. Kaže, da, tu sam naravno ja samo što na Twitteru koristim drugi nik, a na Patreonu treći, tako da ni sam više ne znam ko sam.
Važno je da si na Patreonu, za ostalo nam to toliko bitno, i nije ovaj, važno. Da, da. I nije bitno ko si, bitno je dok darivaš. Tako, mi gledamo samo cifre, ne imena. A, ovaj, svi znamo da se bliže nova godina i novogodišnji praznici, a to je vrijeme darivanja, tako Jeste. Da darujte bez okolišanja, da budite solidarni sa Daškom. E, mogu reći da onaj mi učio, onaj umalo zakasnili, umalo zakasnili apel. Ne, ljudi, ljudi malo nisu dobro skontali neku stvar. I onda kada ovaj na Patreonu daju kintu, onda brzo nešto edituju, drnde, moraju da puste do narednog mjeseca. Znači, onda to bude bude malo raskorak između onog što nam Patreon obeća i onog što nam da. I to, ovaj, ali znači da ćemo pre, da ćemo pre, pre kako bi se prezupčit ćemo. Prezupčit ćemo i slušamo muziku. Dobro jutro. Slušamo Kings of Leon i Sex on Fire. E, slušali smo Kings of Leon, fantastičan Sex and Fire u 7 sati i 8 minuta. Svakom želimo ovog petka da doživi da, ovu da pjesmu. Da doživi na vatri. Da, ovi, mislim, patru će verovatno doživjeti ako živi u kući. Tako je. Da. Kaže ovako, pozdrav za drugaricu Natašu, što vas sluša iz dalekog Izraela, kaže drug Mraks. Smrt fašizma drugoj proleteri, pozdrav najboljem popodnevnom jutarnjem programu. Ovo su oni što se onako na neki način i podsmevaju. A neka ljudi, vidi, jako je važno da mi na vreme ovaj, dostavimo naš podcast, iskujemo ga kako bi ljudi mogli popodne da uživaju u događajima dana u kome trenutno žive. Kaže, ljudi, toliko mi je bilo drago da vas opet čujem da sam plakao tokom uvodne muzike. Srećno s radijom Strale. Strale, ovo je možda najslađe što smo ikad čuli. Evo. Oj, lepo, I meni su uze uglu oka. No, sad zaiskrilo. Sad ću da ubacim ovaj, kako se zove, Stinger iz ovo malo duše. Kamenica zeva na petak. Kaže, ovaj, može to sve nekako malo glasnije. Pa kako glasnije pojačajte kod sebe na uređajima? Mislim, može muzika glasnije. Ovo je po oko standardu. A kad kupimo, vidite, trudit ćemo se da kupimo bolji taj kako se to, to sve te sprave za sad ovako, ali bit će, bit će, bit će čekaj, malo ljudi, vidite, da vam kažem nešto sve što imate, sve zametke koje imate zapište neki papir pa si... onda taj papir za sad bacite u smeće ali recimo carbon copy jedno ostavite sebi i onda sačekajte jedno, evo bar nam dajte 10 radnih dana da mi vidimo sve tačno, znamo mi u svakom trenutku kad nešto rikne, mi to znamo istog trenutka pre vas. I onda se jedemo i onda kad na vas sto skoči još na glavu, s tim onda se jedemo još više i onda zboli stomak i onda dobijemo proliv i onda bude teško. Jeste. A bude teško i ljudima koji rade sa čovjekom koji je dobio proliv. E, znate koja je to muka. Tek je to s problem. Tako da, ovaj, kako bih rekao, količina žaljenja je proporcionalna je količini naše digestivne istovara. Patnje. Tako je. Da. Milinoviću, šta si radio juče, kako si se proveo, da li si imao mekanu stolicu, da li si trčao put toaleta, da li si išao tamo gdje car ide peške? Ma čuti, juče je bio dan dan za zaborav, što bi rekla grupa Amajlija. A što je ono bilo prekiče? Ne mogu da se rešim. Prekiče si kuko, prekiče ste ga vidjeli. Ne mogu da kažem ti ušao u onaj pazuzu. Znači, ko je Jezdimir uz Koković je prekiče bio? Aj, ljudi. Svakih 5 sekundi. Aj, a nema Koviljke Stanković da pritrči sa nekakvim toalet papirom ili nešto. Aj, joj. Hoću ti kažem, juče mi je ovaj demon Pazuzu iz Egzorcista. Aha. Asirski demon smrti mi ušao u creve i nešto izađe, ono, ne znam čime više. To je demon Pazuhu, što pa, ti imaš. Ne znam koji je, mislim da je veliki Pazuzu u pitanju, a nema ovog oca grešnog Gabriela, kako se izvali iz filma. Da te, da te pročisti. Da, onog Grka, ovaj, da dođe da me, pa kad nisi, da nisi me pročisti. Pa kad nisi imao veronauku, nego si imao biologiju. Da, da, tako ti mi da, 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 tako mi treba. Dragi Milinoviću, ja sam juče gledao Ben Hura i to remake. Verovali ne. Čemu to? Ajoj. Zašto to? Pa, teo sam da vidim ako više, kako bih rekao, da mogu da posle po tome fekališem. Aha. I mogu ti reći da je film bad nepotreban, naravno, kao što su i mnogi remake-ovi, ali ovi, fali malo gay momenta više, kao kako? Misliš da su to ispravili, da su ga odgejili? Čudi mi da su ga... Nije, ne, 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 vidi, nije taj film originalni, Ben Hur je gay neznamenski. Razumeš, nego te scene pa, koje naravno, su da, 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 kao i Spartak nisu oni htjeli da bude gejni. Šta misliš, da su oni sad kao vodili računa da ga malo odgije, to mi baš čudili. Nisu vodili računa, nego su ga namunjili. Namunjili su ga ubrzano, je sve malo je brže. U stvari, to si ti u pravu, u prošlim vremenima je ono što se danas ono smatra manje više otvorenim gejstvom, to je nekako da. Slučajno ispadalo. Sve slučajno. Da, da, da. To se dešavalo da ispadne slučajno. Ono što su ti likovi mislili su strašno mačo u kožnim gaćama na preplanulo maslinasto telo. I na frizuri iz 60. A ono kao kad, kad to čovjek pogleda onako sa profilisanim očima vidi da to baš nije. Gledao sam Spartaka, scenu kada... kada Rob kupa svog svog gospodara a sa Kirkom da Krikom naglasom da maže ga taj Spartak originalni prvi sa Krik naglasom i ovaj razgovor između Roba i gospodara je toliko gej da je to neverovatno znači ovaj njega pita da li voliš da jedeš puževe da li voliš da jedeš koljke ovaj kaže ne ne volim baš ma nisam ni fan puževa dakle pričaju o tome da li da jedu puževe pokažem kako rak izlazi iz koljke ćeš da ti pokažem kako kornjača promaje glavu iz oklopa. Tako da, jako, da ima tih momenta. Ovdje toga nema, hoću ti kažem, znaš, nema ni u onom originalnom Ben Hura, ima puno tih
tih nekako te muške ljubavi, ali ne namenski urađene. Sada ovo je tako nekako skinuto je to sve, izgubilo je. Nije loš film generalno, ne film, ali nema potrebe da gledam. Ja imam tu kao generalnu odbojnost prema remake-ovima. Pa imam i ja. Ne. I onda nemam nikako želju da pogledam. Znaš, ono, moj omiljeni film je doživio remake do Zora mrtvaca, mislim, koji ne. Ne, ne može tako. Ali ovaj, sve sam što je učeo, ti kažem, znaš što mi se dešao interesantno da to ti onda prijavim isto cijelom razredu. Kao da mi je od, ovog, od tog mog pazuzova u, ovaj, u, u crevima što se uselio, kao da mi je neko ugradio neki, neki prekidač. Kao da jedem, a moram da jedem, posle tri dana nešto sam uzeo da jedem, To mi se nikad nije desilo. Na primjer, on kao standardnu porciju koju bih pojavio, inače, sad tačno na pola stajem. Ali ne ono kao, osjećam kao da bi mogao... To se zove nervoza. Nego kao jedem, i kao imam, jedem s apetitom. I odjedno samo klik, ja više ne mogu. Ono kao, znaš, da nisu, ovo za posle. Da ti nisu oteli van zemaljci... Ovo za posle. To, to je misao I rečenica koju ja nikad nisam imao u glavi. Možda su te oteli van zemaljci I suzili su ti ovi želudac. Ne znam, onom metodom nekom. Metodom sužavanja želudca. Ali znači, kroz anus se to radi. Ja nikada u životu nisam imao ovaj, u rečenicu ovo za posle. To je, to je bilo potpuno... Eto, plašim se pravo ti kažem. Ne znam, Milinoviću, ja da odeš ti na neki pregled kod lekara. Da vidimo šta kaže još poruke. Da kaže nešto treba da čačkamo oko muzike, muzika nešto me tiha danas. Moguće, da, ja sam da. Nešto čačkao baš u samoj zvučnoj kartici. Šta ćemo to da vratimo? Namješao sam ti Soundforge da možemo bolje da kujemo podcast. Ne, neka si. Pa, a da vidiš juče kakva, ovaj, kakva, kakva ovaj, operacija je bila, juče potraživanje adekvatnog. Ove, kaže ovako, da, da, muzika me tiša na glasovi, dignite potencijometar regler, ostavite na šporetu. Oćemo, oćemo, dižemo, dižemo, bit će ova druga pesma glasnija, Daško je nešto Dobro. Spustio. Dobro, kaže, ove, evo par zanimljivih reči na poljskom. Uh-huh. Segregator, registrator. Ješć, glagol jesti. Uh-huh. Pre... Prezprazam, preprazazam, izvinjavam se. On je kuće poljski pa deli sa nama sve. Kaže, ja sam jednom pojao dva dupla čiza, Big Mac, Big Pomfrit, Big Cola I sladoled I pao sam u komu. I bio sam u komi dve godine. da, ove, ajmo malo slušati muziku. Pusti pa ću sam da vidim. Ja sam na munio, na munio sam. Jutro, poštovani građani. Alarm! Alarm! Pa šta? Manic Street Preachers I Motorcycle Emptiness sa njihovog prvog albuma Generation Terrorists iz 1990. Godine. Mm-hmm. Kaže, pozdrav iz parnog Sidneja. Slušaj ovo. Šta se dešava u Sidneju? Da li može jedna pesma grupe Biznis u čast blaženo počivšeg preminulog Mikija Fica? Preminuo pevač grupe Biznis na jednog naših omiljenih punk, oj, punk bendova iz mladosti Miki Fica. Pustit ćemo drinking. Gledali smo ih uživo nekoliko puta. Da, drinking and driving, može ta. Čućemo drinking and driving, vjerovatno njihovu onako najhimnu. Ove, odlično. Kaže, evo I mene, evo vas, drago mi je što smo zajedno, Cuzamen, Lala iz Araua u Švajcarskoj. Pozdrav za Lalu. Odlično, kaže, imam jednu preporuku, Gimme Danger, Jarmuš, dokumentarac o Stoogeesima. A, kako ne, kako Sinus ne. Sinus gledala I strašno mi je prijao, je gledao? A, nisam gledao, ali su mi toliko nahvalili, svi nisam imao prilike gde gledati. Moram vidjeti, ali može sad već da se skinem. Bila je ovaj premijera kako u Americi, išli ljudi pa gledali. Zašto Gimme Danger zvuči super I hoću da istetoverim na grudi, da. A daj mi opasnost, hoću se ubijem od crmote. A zato što smo rekli da na engleskom sve dobro zvuči. Zašto? Zašto, zašto pesme... Dobro, ali nećemo zašto, daj mi zašto? Opasnost prevesti, prevestimo nekako drugačije Ajde, da zvuči molim, opasno. Daj mi opasno. Pa ne, sve je ne, ne. Nekako, znaš... Ne, ne kažem ja da to, zato su meni ljudi koji kod nas vreba. zato su meni ljudi koji kod nas ono kako prevodi da. Adaptacija. Jeste, to su majstori posla. Pa naravno, to naravno. Su majstori posla, razumeš? Taj koji da. Od Gimme Danger napravi nešto da, da ne bude ono, da ne bude Red Sonja, a kod nas Kalidor ili Đoko sa ratnica. Pa dobro, znači, prate, mili, kod, zato što u engleskom možeš nešto da kažeš sa jednom reči, a kod nas moraš da objasniš. Zašto, zašto to pesme Ramonsa kad se direkt prevedu na srpski postaju pesme Južnog vetra? A šta da radim, ne Svaka. Znam. Hej, devojko, želim ti biti dečko, gotovo, ćao. Odmah je Dragana Mirković. Hej, djevojko. Odmah, čim se prevedu, naj, ono, naj, te tako pesme, naj rock'n'roll, naj punk, samo prevedeš bukvalno, I dobiješ prvi album Dragane Mirković. Pa nije loše da dobiješ da bude Južni vetar. Mislim, može da bude mnogo gore kad se prevede. Tako ti kažeš... Ne želim s tobom da šetam. Da, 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 da. Jeste malo, mislim, pa dobro, mislim, realno I pesme Ramonsa su dosta ovako... Jesu retardinjo, da. Pa da, tako da ali to... Ali ono, znaš... Ali prijaju. Pa kako ne. Mislim, prijaju I pesme Južnog vetra. Ja, ne, zaboravio sam opet da donesem I moram da donesem I DeLorean I one naše lepe čaše sa Hulkom. Ne znam I svašta ono, nikako da se setim. Ja sam kutiju koju, ja sam kutiju koju smo odneli iz prethodnog radija donela, ti nisi... Čovjek, znaš kako kažu, ovaj, zdrav čovjek ima hiljadu želja, žena. A onaj kog boli stova, a onaj kog jako boli stomak samo jednu, a to je, pretpostavljate koje. Zdrav čovjek ima hiljadu žena, a onaj kog boli stomak ni jednu. Ba, e, baš, ćemo, može tako se kaže. Sad ćemo da idemo malo napred u prošlost. Dogodilo se na današnji dan.
2. decembar, Daško, je 337. dan godine, pošto je prestupna, do kraja godine ima još 29 dana, pa eto, malo vremena ostalo, a za čovjeka koji voli da se organizuje i da ima ludački izlaz za najluđu noć, Milinoviću, gde ćeš za Novaka Đokovića? Za Novaka Đokovića, pa ne znam, mislim, si ti primetio mlade nekako u poslednjih nekoliko godina se to ti neki javne svetkovine, takozvani eventovi, te Winterfest, te Božićne markete. E, Winterfest se pojavljao ove godine prvi put kod nas. To ti kažem, sve nešto krenulo da gnaš, pa sam mislio možda eto i za nas. Će biti Kurtoš kolača. Ako Kurtoš kalač, no, ja, sve biti... kalač će biti sigurno. Ne, znam, ne, ako bude bilo konačno onog čimnija, onog Kurtoš. Cake. Kurtoš kejka, to bi volio. Kurtoš krutoš? Kurtoš. Pa seksi je. Seksi je, da. Ne, kažem, bit će sejo kalač, sigurno, da će biti Kurtoš. Vidjet ćemo koga ćemo staviti. Znači, ideš na taj Winterfest u Novom Sadu. Pa to nešto vidjet ću, kako se tako zove? Tako se zove. Hoću tako po svetu. Prvi put se organizuje, znači kao kad ideš recimo u Pešti, pa kupuješ kuvano vino. Da, nisam odavno onako prodreždio. Kom nema vina i plivaju dve pomorante. Nisam odavno komagarat prodreždio na nekom trgu, ono smrzavajući se, čekajući. Ja ću te čekati, ti batim petar na glavu, može? Može. Historija počinje meni kod 1254. godinom, yes. Kada je kralj Sicilije Manfred pobedio u bici kod Fođe papsku vojsku i zadržao svoje kraljevstvo. To je bilo interesantno, ti onako kad su pape imale otprilike svoje armije da, i kad ne. Je papa, ako baš ne možete ubediti ovim svetim pismom, ubedite buzdovanom. Svetim buzdovanom. Znaš ti koliko je to trajalo? To je trajalo, prijatelji moji, do 1960. To je trajalo do prošlog četvrtka. To je trajalo baš dosta dugo. Da, znam, da. Kad smo rekli da je zvanično ukinuta inkvizicija 1969. Zamenjena je savjetom za doktrinu vere. E, baš lepo. Bukvalno, da. Znači, svete inkvizicije ljudi moji postavili. Znači, to... nećemo se grejati više na ljudima. Iste Woodstock. I ukinuta je on pozicija. Pa zato što su svi otišli na Woodstock, pa nisu mogli da se baviti inkvizicijom. 1804. Papa Pije VII upravo u Parizu krunisao Napoleona Bonaparte za cara Francuske. E, da, na današnji dan Napoleon Bonaparte je krunisan za kralja Francuske, divan događaj za Francuze. A na isti dan naredne godine isti Napoleon u bici kod Austerlica, poznato je kao i bitka tri cara. Tri cara, zato što su bili dosta veliki cari. Veliki cari je bili, sam Napoleon je bio dva cara. Napoleon sa 75.000 vojnika pobedio rusko i austrijsku vojsku koju su izgubile 70 od 95.000 ljudi. Matori, kako dakle, izgleda 95.000 ljudi mrtvih na livadi? O, jezivo. Ja ne znam, misli, 95.000 mrtvih ljudi. Ne znam da je tad išao neko sa helebardom da nabada ljude dok laže. Već kasno, tu su imali već kakve takve. A šta, nisu džebanu trošili još uvek? Skup je bio metak. 805, pa imali su oni. Imali su osobi, imali one puške s koje su se punile. Ne verujem, nešto je tako. Punile kroz cev. Nije više išao onaj koljer da overava tada. A nego što ime išao. Nije to bilo bitno više u tom smislu. Znaš, tad su, tad nije bilo, nisu to kao te srednjevekovne bitke, da je bilo bukvalno važno ne ostaviti nikog živog da se ne vrati. Da. Ovdje su ljudi već bili najamnici. O, znaš, onako nekako bilo... Znam li izginulo važno bokte? Važno je bilo da rukovodstvo padne, što bi se reklo. Kakva je to bila, koja je to bila strategija tog Napoleona da on uspije da izlevati vojske toliko neprijatelja i da izađe kao pobednik. Znači, to je neverovatno. Čekaj, moguće da je on... A da sve to vrijeme da ga jako boli jetra. Ne, samo zamišljam 70.000. Da, ljudi, kako užas. Ti izgleda, i znaš, ti sad dođeš, uvijek zamišljam da to neko, ti dođeš, odeš tamo sada neki, znaš, ono, dijelom je vjerojatno neki kao memorialni centar, tipa ono kao neki spomenik, je tamo, a osnovu tako, znaš, se ti da god tamo staviš ćebe da napriš piknik. Tamo su ljudi neki leže. Tamo neće treba su bilo. Da. 1823. predsjednik Sjedinjenih Država James Monroe u Kongresu Sjedinjenih Država objavio dokument Monroeovu doktrinu kojim je proklamovana izolacionalistička politika Sjedinjenih Država u tom trenutku usmjerena protiv intervencija osvete alijanse evropskih sila prema bivšim španskim i portugalskim kolonijama u Južnoj Americi. Ta politika je kasnije pod geslom Amerika Amerikancima dobila jako nacionalno obeležje. To je američko ne mešanje u stvari u Evropi, s druge strane nemojte vi da se mešate u stvari koje se dešavaju u Americi, Južnoj i Sjevernoj. To je bila ta priča. Odlično funkcioniše. Pa to boga mi ne funkcioniše, ali je trajalo jako dugo i zbog te politike koja se protegla sve do Drugog svjetskog rata, Amerikanci su dugo i do drugog su dugo oklevali da se uključe u rat. U prvi su se već umešali. Jesu, ali tek 1917. Pa ti vidi. Znači, prvi svjetski rat je trajao 3 godine prije nego što je Amerika odlučila da se umeša. I u prvom svjetskom ratu Monroeova doktrina se osjećala jako. 1848. Austrijski car Ferdinand I abdicirao u korist Franca Jozefa I. Tako je. U Francuskoj 1852. je proglašeno drugo carstvo sa Charlesom Napoleonom III. Da, ništa ne znamo o tome, to šta se dešavalo sve u Francuskoj. Ja nemam pojma te Napoleone, to kao republika, druga monarhija, šesta republika, 23. Ne, ništa mi je jasno.
1901. Američki pronalazač King Camp Gillette patentirao prvi nožić za brijanje sa dvostrukom osvećom. Yes, čovjek je toliko uspješan bio u tome da smo mi po njegovom prezimenu i po njegovoj robnoj marki počeli da zovemo sve Digitron. Sve da, sve Digitrone na svijetu. Sve pa, sve lediske. Sve Digitron buje. Ne, ovo što mlađi kaže to su zapravo primjeri gdje je brend postao ime za za ovaj ceo taj jedan ceo taj celu vrstu proizvoda. Yes, tako da mi oštre nožiće za brijanje sve žive zovemo žilet. Žilet po tom čovjeku. Šta još imamo? Digitron, što koje su još ove te neke stvari koje su Leviske, Digitron, Kaladont. Kaladont je za svaku za svaku zove, pastu, da, da, za zube. Pa onda ovako 1949 zvanično počeo sa radom univerzitet u Sarajevu. Mm, 49. Sećate se mladine kad smo mi svirali u univerzitetu u Sarajevu. Pa da, AGU. Jesmo. Lageo. I spavali smo, izvini, da smo spavali, spavali smo u studentskom domu. Studentskom domu. Kako se zvao studentski dom? A, kao bi se, Fuad Mižić, nema pojma. Da, ne znam, ne znam ko je. Neki, Skender Kulanović. Ma verovatno je Masleša ili tako nešto. Pa ne znam kako se zove, ajde, ako pomozite, neko, na, u Sarajevu, kako se studentski dom zove, ali ne sad, ako smo umenjali ime, ne sad, to ne, nas ne zanima. Ima više. O, neko da, Agea, najbliži Ageo. Da. Ovaj kaže ovako. Neverovatno koliko ljudi bilo. Bilo je znači, jedan od uspešnijih koncerta. Je, to je toliko mase bilo to. Znači, dobro je da bilo drugih bendova iz Novog Sada koji su išli s nama da budemo publika jedni drugima. 1956. Da, Fidel Castro s manjom grupom kubanskih revolucionara iskrcao se na Kubu I počeo borbu koja je okončena rušenjem diktatora Batiste. Je se ovaj baba zvala ta jedrilica kojom je on došao. Kako neko sad kad je umro Fidel Castro pa su bila sad razna ta naglabanja po komentarima. I onda jedan onako, znaš, neki lik je uzak kao da piše kao jako pametan komentar, kao kako se razume. I onda je sve onako zasrano na kraju rekao rušenjem diktatorskog batistutinog režima. Čuveni Batistuta. Kaniđi koji je, koji je ovaj... Batistuta. Dobro, on je bio što se kaže špice tog režima sam, je li tako? Batistuta. 1954. Senat SAD izrekao javni prekor Josefu McCarthy u ludaku. Znači čovjek koji je ono ozbiljno Ameriku zavio u crno, misleći da se Amerika zavija u crveno, što nije bilo tačno, ne. Napravio je čovjek zijan takav neviđen u Americi, upropastio živote i konkretno zbog njega su neki ljudi I smrtne kazne dobili. Mislim, u vrijeme takozvane crvene panike koju je izazvao ovaj ludak, koji je žestoki antikomunist desničar I vrlo čudan lik. 1982. godine. Hirurg William D. Vries na klinici Univerziteta Utah u američkom gradu Salt Lake City, svi znamo pesmu grupe Dwarfs, koja pominje ovaj grad, primenio prvo veštačko srce od poliuretana. Pacijent pizionisan iz Zubar žive s tim srcem 112 dana. Svi si ti 82. godine ubaciti veštačko srce I 120 dana čovjek živeo, pa to je, ono, to je ozbiljna stvar. Pa više I nemam, mislim da bi to bilo posljednje. Evo da, na današnji dan ubilo Pablo Escobar. Pa on je dan posle rođusa. Da, jeste, tako je u seriji. Mamuran bio. Tako je u seriji. Oni su ga I navatali tako što je preko one svoje radio veze koje je policija navatala, nije mogli izdrži, pa je zvao tamo da se čuje sa familijom. Da se čuje s familijom povodom svog rođenja. I kako su ga spucali raketom? Pa Krigerovskim, ne, ubili su ga ovaj pištoljem, jurili su po krovima s njime. Mislim, ako to nije neka blaga dramatizacija, ja, ali pošto se serija prilično realno držala tih nekih važnih činjenica, verujem da su ga zaista tako I roknuli. Gotovo je, sinovče, nadrijali smo. A šta da radimo, striče? Ja u školu neću. Alarm sa mlađim I Daškom. Samer Vanja, je li to špricer? Summer Wine bi trebalo da bude špricer. Summer, pa majke mi. I to onaj, I to letnje, onaj što se kaže. Dve trećine vode. Ne, to je letnje. Ima zimski oso lepeš I letnje. Zimski je kad ideš zimski ono, jače, pojačaš da dve trećine vine, jedna trećina vode. Malo ga začiniš s kiselom, oso lepeš je jednako. Tako je, da. I letnje je više kisele. A, više, to je, dve trećine vode, jedna trećina vina. Da lipačiš ceo dan I da ono kao, da iznojavaš to. Da si pripit, što bi rekao. Da budeš kao radiš Airbedje u svojim kasnim spotovima sa Kemalom E, tako ceo dan da se nalivaš, nego da imam što kažu poruke, jedna jako smiješna, slušalica Svetlana, ovdje znate, mislim, naše slušalice su često gore od naših slušalica po ovom pitanju, a joj, kad čujem ovu pesmu, samo se sjetim Sisa, one ženske što peva sa ovim likom iz Hima, a ima obrada, oni Vile Valo iz Hima I ta neka Nataša, Valo, pa se udala za njega, on uzo prezime njeno. Nešto, tako obradili su. Ovo su inače Lee Hazelwood I Nancy Sinatra. Tako je. S albuma Nancy Lee, prelepo. Mm. Kaže, pa ne prepričavaj mi seriju, imaš li ti dušu? A ljudi, prošlo već toliko u drugi sezoni. Ne, postoji pravilo, znači stvarno već izašlo toliko, vremena je prošlo. A I drugo, šta ste mislili?
Mislim, od te serije rađene po a znate da istorijskim događajima nije Pablo Escobar na kraju postao Hulk i pobedio ih sve. Ono. Tako je. Kaže, ja našu dedine brijače i mogu vam reći da je super fora jeftinije i nekako bre hedonistički. E, pa to je to kao da motaš cigare kad pušiš, tako i kada se starim menjaš one brijače, patrone i ove, kao briješ se. Mislim, ima nešto dobro, ali pre toga naneseš sa onom četkicom penu. Namutiš, namutiš onu, onu pastu, ne penu, ne iz spreja. Ne, nego pastu. Pastu namutiš. Pastu. Ja to nikad nisam i nikad nisam bio. Jeste bio nekad kod brice da te obrije? Jednom sam bio. Ja to nikad, to moram jednom sebi priuštiti. Kako ne, pa dobra je fora. Dobar osjećaj. Sa sve onim vrućim peškirom posle. Odlično je, odlično. To moram, ovaj. Kaže, zdrav čovjek želi hiljadu žena, a bolestan je panac samo jednu jegulju. Kaže, ovaj, dođite kod mene na kurtoš, pravimo ga na limenke od piva I kvasa. Ju, zamisli ovo. Ovaj, dođite kod mene na kurtoš, zvuči baš bezobrazno. Da, da, da. Dođite u Suboticu, mi imamo taj božićni vašić sa kurtoš kolačima svake godine, a kurtoš kolač imamo za svaki vačar. Opa. Prvi maj, etno, fest, dane, vina, šta god. Ja volim kurtoš kolač. Pa kaže, nemaštajte taj naš fest. Ta gnjecavost, njega sam bi pojao, znači sad bi sabio pet kurtoš kolača. Nemaštajte taj naš fest, liči kao da ga radikal konstruisao bez makete. Pa, sklepano. Naravno, dobro, dajte početak, svaki početak je smešan. Pa će tako biti I prvi ovaj Novosadski Winterfest, ali poslije se zauka. A danas je 2. decembar, petak, najzadosnijih hrišćanski praznik. Čestitamo svima koji slave. Ne znam da znaš da je danas Srpska pravoslavna crkva slavi proroka Avdeja I prepodobni Wolfram I Josaf. A, Wolfram, Molibden I Kočatovijom. Znači. A sada, ove, Milinoviću, prijatelju moj, vreme je, ako ti nećeš da čitaš neke SNS poruke, da uđemo preko našeg druga iz Skoplja da uđemo u klimatske promjene. U pravu si, da sam nešto mi bio riknuo snimač, nadam se da sam ga na vrijeme restartovao I da smo nastavili da snimamo gdje treba, ali ove, mislim da imamo I backup, može. Vrijemenske prilike, to je svakako ono što sve vas zanima, ako trenutno se pripremite da napustite toplinu doma svog, pa bi ja krenuo od aktualnih podataka vezanih za temperature u pojedinim gradovima pojedine Srbije. Ide ljudi kako da se obuču. Evo, krećemo od severa zemlje, Subotica već na 7, dakle, nije ako strašno kao što je bilo juče, Sombor 4, Novi Sad u plusu 4, Zrenjanin 5 plus, Kikinda 4, Banski Hrolovac 4, svuda je oblačno, Loznica 3, Mitrovica 3, kako idemo ka centralnim delovima zemlje I ka jugu, tako se smanjuje temperatura, ovo je recimo zanimljivost koju nismo imali često prilike da vidimo, obično kako se ide južnije to bude ka nišu, što južnije to toplije, međutim, evo ovdje sada drugačija prilika, Loznica 2, Mitrovica 2, Valjevo 3, Beograd 4, Kvagojevac 3, Smederevska Palanka 3 I Veliko Gradište 0. Crni vrh minus 2, Negotin na 7 stepeni, kod njih je toplo, tropske temperature, Zlatibor 0, Sjenica I Požega minus 1, u Kraljevu 1 stepen Seva, Koponik minus 4, Kuršumlija minus 2, Kruševac 0, Čuprije 1 stepen, dalje imamo ovako, samo sekund nešto. Nemamo mi ništa. Samo moj račun da nešto počeo da luduje. Šta se dešava? Evo ga, Čuprije 1, Niš minus 1, Leskovac 2, Zaječar 4, Dimitrovgrad minus 2 I Vranje minus 2, nigdje nije sunčano. Da. To je interesantno. Znači ima snega nešto. Snega imate, ako ponekom imate 18 cm snega, molim, to je iznad prosjeka. Ne znam, pošto ja nisam, za ovo doba godine. Ne skijem se, uglavnom me nasankavaju, ove, pa ne znam koliko je to, da li to dovoljno za jedan kvalitetan slalom, vele slalom spust, ili dovoljno da piješ neku vruću rakiju. E, mlađe, kaži ti meni kakav će mi za vikend imati vrijeme, sad su već onako... Ja, znaš, 18 cm je dovoljno, ja znam da jeste dovoljno za neke radnje. Za neka spuštanja. Ne znam da li on, da li radi posao. Ne znam, mi smo oni što su jedvi imali za letovanje. I to što kažeš. Ja sam išao dva put na zimovanje, to kao nešto. Nama zimovanje nije radost. To sam bio sa sankama. Da, nije nama radost zimovanje. Bio sam oni sa sankama, probao sam skije, nije mi išlo. I kao mali bio sam deda, nisam voleo sneg. Kao mali bio sam stari. A da vidimo mi ove, kako nas vrijeme očekuje u budućnosti, evo ja trljam staklenu kuglu mama mile. Trljaj, sve se puši. Da, trljaj, ovaj, evo, trenutna temperatura je ta koju sam rekao, a što se tiče budućnosti, dobijem za prošlost, svi se od staklene kugle ne radi kako treba. Petak, evo, danas maksimalno do 9 stepeni, pa onda lagano u suboti u subotu će biti 6 maksimalna, nedelja 3 I tako lagano pada, ulazimo u zimu, što bi se reklo, I kalendarski, a I temperaturno. Pripremite se, dobro se obucite I slušamo malo muzike. Čekaj, ti pročitam još par smiješnih poruka. Kaže, najjače bila mlađina laž da se Jelena starost može čitati ako mu se odseče rog I zbroje se godovi, a Daško rekao, stvarno, ja se stvarno zvučilo kod može.
Kaže, a u mlađe deti socijalni moment kod ovog brijanja od tebe sam više očekivao. Pa moj ćali dan danas pravi penu četkicom o sapun. Pa I zaftrčev koristi rakiju koju inače nikad ne pije, ali kaže, najbolje opušta kožu. E, ali kaže, možda... Hund Mila iz Njemačke. A Hund Mila, ja sam izbjegao sam to brijanje, jednostavno ja sad šišam sa onom mašinicom. Samo skraćujem bradu, ne izbrijavam se. A, da, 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 ja isto nisam. To je mala zanimljivost. Ja sam nisam, znači, nisam se ono kao sa sapunem I obriči ono već Znači, godine. Brijem se kad idem na sud. Eto, to bi izgledao lepše. Inače, ovo sve ostalo je samo ono skraćivanje brade. Zato ne radim, inače bi to radio. Ima tu nešto ko lepo... čemu vojne ko poštenju mlađe uskrećenje. Ne, ima to gle, ima te lepote u tom ovaj mazanju. To je kao kad namotaš cigaretu, kao kad pripremaš kafu na onaj stari način. Kafu Micune iz pecije, ono kad stavljaš na... Da, da. Znaš, sve vam misliš... Baš kao da je od majke. Ima tih ovaj, lepih momenta koje čovjek kad je dokon ima dovoljno vremena, može se vidjeti priušti da uživa. Kada, kako to zovu ovaj, ime? Bosanci ima ime, merač. Merak, to je to. Pa merak je I kad se mota cigara, metak je merak je kad se puši lula, merak je kad se... Oći sad pusti neki džingl za malo duše koji će ovdje da legne ko budališ. Ne, nemam, čekaj da nađem, stani. Na ovu priču o meraku, razumeš jednostavno kako ti kažem, ide na nekako leže. Ajde. Alarm sa Mlađom I Daškom, manjinski jutarnji program. Alarm. E, tačno je 8 sati, možete ugoditi časovnik I pripremiti se za drugi nekobni sat naše emisije za ovaj 2. decembar, petak, najradosniji hrišćanski praznik 2016. godina. Milinoviću, otprni novine da vidimo čime ćemo počastiti ljude. Otprditba je u toku. Mogu ti reći blic dosta za džebelio ga danas. Ček samo da povadim ove tehnomanije I ostale stvari. Šta ima unutra sve? Ali ima za kvalitetnu potpalu. Kad izvadiš ovo sve zapravo je ta njužnost. Evo I vidjet ćemo najnovije. Ovaj ima datum izbora je određen. Je određen, je. Pa ćemo onda moramo iznogu da juče smo rekli ćemo iznogu da pričati, pa nismo stigli, ali iznogu svaki dan dodaje nove stavke na svoj ovako veliki ceh. Ovaj pa nikad nije kasno. Čuo sam da zide skadar na Bojani, ovaj hoće li taj unezveritet. Neki vrtić mu treba. Al to zgrada unezveriteta to što on pravi. Mislim da bi neki vrtić da treba dok dok ima sve ostalo. Zatim ćemo vidjeti kad smo već kod širenja građenja I useljavanja, vidjet ćemo kako političari za bijedne pare otuđuju državne vile, a ne I motike, nego samo vile. Ja bih htio da porazgovaramo I na temu ovaj finansiranja lažnih isprava za kola. Sećaš se Brinine kume I priče da je o Brinina kuma... Čuvena, kako se ne sećam Brinine kume... Kako, I za nju je bila neka priča slično koji za ovu Kevu I čerku iz Perionica. Da, Tatjana Mijoković. Nešto ono kao tipa, pa, volela je da je smatraju opasnom krivom s ribom. Tako pa ne znam da li bi to, ali nekako kad je vidim na ovoj fotografiji, poželeo bi da dođe taj radnik iz autoperionice da je isprska sa ovim, kako se zove, najnovijim svojim ovim sistemom za pranje kola. Rastakanje. Rastakanje, klasično da pravi. Razvukoše ga Oasis, 8 sati I 10 minuta, pustit ćemo... Ovaj, neka, dobri su ljudi. Nek razvrać. Što Briona Aftershave-a više nema, to nikom ništa. Ima ga bre, kako Briona, ne? Ralom ima. Brion, ima ga I dalje po prodavnicama. Ima Briona. Žuta bre. Ekiteka. Živ je Brion, umro nije dok je srpstvo iz Srbije. Ono što je interesantno, da ima čak I različitih Briona, ima onaj klasičan. O, šta ima se, južno voće. Da, ima različitih ukusa, kao Choco Smoky što postoji, tako ima I Choco Brion od prilike. Da, kaže pozdrav za najbolji jutarnji program zapadno od reke Ind. E, ajde, otvaraj novine. Prvo da vidimo skućavanje. Vučić prelomio, kaže kurir. Je li to Vučić prelomio? Pa evo, izgleda prelomio. Ja moram pre ovog svega, samo jedno mala, kad odlučim prelamanja. Da. Zato što ovo nema u novinama, meni je ovo jučerašnje utječe. Šta je bilo? Si ti video juče posjetu premijera ovom, 10 godina fabrike gorenja u Valjevu. Vidio sam kad došla žena da mu objasni, a on krenuo njoj da objašnjava. Ali ja sad stvarno, kako bih ovo rekao, da ne zvučem oštrije nego što bi trebalo. Ono, meni on ono bilo, razgovor je... On razgovor je mnogo sadistički. Da, da. Ono je bilo, izvinjam se, nisam psiholog, ali ono kako on s tom ženom razgovara. Da, ono, da. Ja ne znam, stvarno, ako baš me do sada možda najviše... Onako, uverilo me u nešto što sam sumnjao da. Dugo, a sad mi se čini da definitivno imam I potrebu. Pa jeste malo... Kakav je ono bio nadrealno, ono bio nadrealno ludački razgovor. Kad neko kaže da neko zarobljeni da radi 24 sata, a drugo kaže ja bih volao da moje deca rade 24 sata, tu je ono, mislim, to je malo ti, problematično. Ti paziš, ti imaš neki ono kao no. filter između mozga I usta. Pa nema. Ja bih volao da moja deca rade što... Mislim, znači...
kako je to gluposti? Pa ja ne razumem. Kakve su to gluposti? A i ne razumemo mi čovjeka koji je stvarno workaholic. Ono što, ono što kad im se ono cuga na šanku na festivalu zbog njih zatvore pola festivala i pola ono tajne službe su tu se nađeđi tamo da oni u miru piju svoja najskuplja pića. Ono, a dobro, ne znam si šta su uzeti. Taj da radi 24 sata. Možda piju kiselu vodu. Ali nije bitno koliko su skupa pića, bitno da ono 56.000 ljudi mora bude ranžirano da bi dete koje će navodno da radi 24 sata u životu popilo sa svojim društvom nešto. Ono. Pa da se ne da ne idemo sad na to nego momenat taj ono kao gde da gde žena došla da se poželi a on te krenuo da objasni kako je zapravo nije super. Počelo s time što ona je rekla da je jako teško da kao da postoje ljudi koji ono se razbijaju posla da su radni uslovi nenormalni ne. Da su plate bedne da to nije no da to tako to nije rešenje da je to ono kao a ovo je rekao nađite vi meni nekog da zaposli 2.500 ljudi pa će ne pa ne vredi. It's not about you. A to se kaže to se narodski kaže ja u klin ti u ploču. Dobar dan imam znači ne vredi. Dobar dan imam jedan problem muči, da li bi mogao, možda da, ne znam, možda ne možete mi riješiti, želim da vam se poželim. Poželim, da. I ovdje jednu rečenicu kaže, on na to vama je super. Ne, vama je super, pa nego, to je to, ali te... ja. A ne, ali da, naravno. Ja. Da, ali naravno. Vi sad ovo je protiv mene, da. Ovo je ja, nekako ja, znaš. Ono. Ne, naravno. I on... otekao me zub, boli me jako zub. Pogledajte kako mi je otekao, ali ne znate kako je meni bilo kad je meni otekao. Znači, to je to. Ne, ovo je još gore, ovo je to što jedno. Boli me zub, a ti na to, primjer, govoriš, ali vi ne znate... Postoji jedan čovjek u Indiji koga je sigurno više boli. Nađite mi nekog čovjeka za čijeg vremena ljude manje bole zuba. Ne može, jednostavno, kako bih rekao, neobjašnjivo je taj razgovor, taj nemušti razgovor. Znači, potpuno... ono, ova žena kaže, ono kao, Mitavar kaže, ali kao, ja se ne hvalim, ja često, ja ponekad, kao, često ponekad radim ovaj... I 24 sata. 24 sata, eto, ja se kao time čak i hvalim, ja ne znam kao da li je to normalno, ali eto, ja sam takav. Kaže, ja kao žena kaže, ja bih voljela da moje deca dočekaju da ne rade 24 sata. Što je sasvim normalno. Što je ono kao, to isto kao, ja bih voljela da mi dete nije u invalidskim kolicima. Ja bih želeo da mi dete... Ja bih voljela da mi dete ne umre sa 5 godina. Ja bih voljela da mi dete ne bude siromašno, nego da ima dovoljno para. Ne, to što ona rekla, ja bih voljela da mi dete ne rade 24 sata, je jedan sasvim normalan ljudski i roditeljski rezon. Ja ne znam kao, jer znate recimo ljudi koji ne spavaju nikada ne umru. Da. Ili recimo onaj ko radi 24 sata. Šta znači radim 24 sata? Mislim ne radiš 24 sata. Šta to znači? Kako radiš 24 sata? U jednom trenutku ne radiš. U jednom trenutku si stao, prestao si. Mislim, ja vjerujem da on možda čovjek razvio fotosintezu. E, tu je dobro, tu je bilo pretjerivanje sa obje strane. Naravno da niko ne može 24 sata, ali taj radi tri puta po 24 sata i umre. Dobro, to je došla gospođa da se požali. Kako bi rekao, to je tebi neko se požali, pa mislim, nešto reći... I sama žena vjerovatno povjerovala u to da je on sve mogući rješavač problema. I na kraju krajeva čak i da nije povjerovala, ona je vidjela da je jednostavno u ovoj zemlji ne može ništa bez njega. Naravno. Onako kakav god da problem imaš, iz koje god sfere on bio, ti treba da pritrčiš ono, tom, ono kao ono, onaj gospi iz Međugorja i onom, u Lurdu, onom svetilištu i tamo odeš, kažeš šta god imaš i nadaš se da će se nešto desiti. Znači. Ne znam, da bio transfer neprijatnosti bio ogroman. Dakle, ono je bilo stvarno. Ono, ali ja nikada nisam vidio, što bi rekao on sam u novijoj istoriji, nekog sa manje empatije da on je bukvalno mrzeo tu ženu. A nije mrzeo. Meni je bukvalno bilo kao neke šta. Nije mrzeo, nego je teo da kaže da ima i gorih slučajeva. Ovo je kao kada... Evo recimo on. Kao u skeču Top liste nadrealista kad dolaze porodica Bjednić pa se žali tamo da nema paz za šta ide kvote, ali postoji koji su i gori. Ako njih ima 17 gori, stanu, prvo rešite. Ali ako ima i gori, eto, znaš. Meni je za evo koliko već sad, 4 godine ono kao njega na poziciji, meni je ovo juče bilo možda najneljudskije što sam video do sada. Da. Najonako, znaš, ono, naj... Kako bih rekao, to taj ono... Malo bio se zabrinu. Bio sam zaprepašćen, onako baš... Da. Količinom boljenja. Pomisli si u jednom trenutku da mu se zacrvenio oko kao u Terminatoru i da kažeš čovjek je poli, čovjek je kiborg. Onako, a sad da vidimo to iz njegovih očiju, neki parametri. Ono, parametri. Neki skaču, neki ono, neki osciloskopi radi. Znači, meta se formira na ljudima. Kada si ispostavi da je Vučić zapravo kiborg koji je napravljen u Ajnišu. Još tajni projekat 91. Pašićeve vlade. Tajni projekat Pašićeve vlade, još onda tada. I tamo sam, mislim, samo tako bi mogao da objasni činjenicu da radi 24 časa. Ja mislim, čak i Terminator mora da ono iscedi svoj čip, da ono odmori malo, da promeni baterije, da napuni, ne znam šta. Ja ne znam, stvarno, plašim se. Pazi, ono, konto toga da je ovaj... znaš, kao zašto je žena prišla tamo da se poželi na bilo koje problem? Mislim, bukvalno, normalno bi bilo da žena koja je problem sa nezvradnim mestom
radnim uslovima takvi tog nivoa, mislim, da ne umanjujem problem, stvarno kao nije problem premijera da to se lično plaća. Ma nije, ali kako bi rekao, u toj situaciji... Kao što premijer nigde na svetu ne otvara 7 metara puta, razumiješ? Ma znam, ali kad, znači, ali, ko kad ti dotrči neko dete na nekom otvaranju pa ćeš ga pomaziti po glavi da ga pita šta ima na ovo, nećeš mu reći šta si sad tu dotrčao, nisi da, u školi, da vidimo ocene, aj knjižicu pa, izvadi. Ti i ja koji smo od njega nevažniji, 56.000 puta se ne nastavljamo baš nas, sa svakim ko nam nešto uputi pa, na društvenoj mreži. Pa ne se nastavljati. Pa nemaš, jednostavno nemate toliko, a njega izgleda ima toliko. Znaš, ima ga koliko hoćeš. Ali ono, ono zbog čega ta žena tako nastupila, to sve te upravo ovo, gde smo mi sada, evo, sad či, ti spročiš naslov novima, Vučić prelomio. Prelomio, kad nam on da izbore, onda će ih biti. A nema ono kao da su oni, da oni redovno tada dolaze, da postoji nekakav valjda zakon, da postoji pravilnik o tome. Ne, Vučić je prelomio. Ne, ovo što... Biće, imaće te izbore, ljudi, izbore, ja ću vam dati. Nema, što on sve daje, on otvrći, postoji jedna velika slavina u Srbiji koja... koju on kontroliš i onda kada on odvrne, onda sve bude beričetno, kada on zavrne, onda ne funkcioniše. Nego sad zamišljam ovu situaciju, recimo, ovo bi bilo ekvivalentno, recimo, zamišljenoj situaciji da se pojavi u Juri i da kaže radnice, ne, vidite, nas teraju bukvalno da nosimo pelene, u tom trenutku on skine pantalone, skine pelene i kaže, pa šta fali pelenama? Pelene su najnormalnije stvari. Najnormalnije stvari, evo ja ih nosim. To je posebna priča, to što smo već ranije ono zaključili, kako se, kako je potpuno nenormalno, novo normalno. Postalo normalno, da, da. Koliko bi ti da radiš ako ne 24 sata dnevno? Ili kao, znaš, šta, kao ti bi na posao bez pelena? Pa nije ti ovo socijalizam. Only one see another girl on another planet u 8.21, petak 2. decembar 2016. godina. Edimo Borgićem. 1. decembra smo saznali da će ovaj, da je Vučić prelomio i izgleda da će biti izbora, sad ćemo vidjeti kada, Daško, pre toga, SNS. SNS, da, uvek, i samo je jedino, kad spomenuli ste to s pelenama, kako se završilo na kraju cijela ta gungula? Kako se završilo? Pa prvo je ovako, prvo je nekim čudom inspekcija rade i ovaj volinitet, onaj tamo, taj, kako se zove taj... Dobili neke automobile, šta je to? Dobili su neke automobile od Jure, koji su baš na trenutku bili jako potrebni, na, zatim je Vulin prvi rekao da, mislim, čuveni marksista, lenjinista, zaštitnik radnika i borac za diktaturu proletarijata, otišao i rekao, pa to bukvalno savršeno, nema nikakvog kršenja radničkih prava, ali nije to bilo to dok i sam vođa nije otišao i potvrdio. Ne. I rekao je, ovih 2000 kubika po vozilu me apsolutno uveravaju da ovdje nema nikakvih kršenja radničkih prava. A sad sam čuo, ne znam da li to Juri, ali tu tamo da neka žena, koja je dobila, koja je bolela od raka. Žena je bolela od raka, da, došla je sa dijagnozom i istog momenta je pozdravila otkaz. U toku zašto se nije pojavljala na poslu, re, ono... Zbog nekih hemoterapija. Pa donela je, da, to međutim oni su joj dali otkaz. Sad ćemo vidjeti... Već je na samoj ženi počelo primećivati ovaj, da, ali problem je tretman, tretman. Problem je u tome što je, ovaj, što naravno oni su iskoristili tu neku rupu u zakonu. Znaš, da... ne ide lepo to kad ti opadne kose, to sve, ne ide lepo s pelenama. Da. Si bolje neki na kući, znaš, nije lepo za oko. Treba da nađe neko da sad otvori, možda treba sutra dođe neki Rasim Ljajić da pusti novu mašinu za varenje kablova u pogon, a ova tu baš nešto tako neugledno. Ne izgleda baš jako. Da, razumem, ja zašto je poslodavac zabrinut. Nek radi negde drugde 24 sata. A ovaj hoće ti kažem da ovaj prelomi znači. Prelomi, da. Prelomi čovjek kaže ovako, evo šta se dogodilo, Vučić prelomio. Premijer i lider SNS Aleksandar Vučić je prelomio i kandidat naprednjaka na predsjedničkim izborima biće šef države Tomislav Nikolić. Dakle, ono što smo mislili da će doći do rokade, neće se desiti. Blic je čak rekao da je prelomio Vučić i datum, da je to 9. april. Jel 9. april? Pa uzeo, kad uzeo prelama nije mogo stane. A, naravno. Kao, ono, znaš, kao uzeo, da radi... Uzeo i Freistendu i da prelama. Kao da radi u nekim novinama. Kako kurir ekskluzivno saznaje, uz predsjednički izbori u aprilu će najvjerojatnije biti raspisani i vanredni parlamentarni i beogradski izbori. Čekaj, zezeš, pa ja opet ćemo ići na opšte izbore. Pa moraju biti i parlamentari, zato što nema dovoljno... Jesam ti lepo rekao. Svih 9, znači, oni ne mogu da idu na nikakve izbore ako nemaju ovog da stave na svaku listu. Jeste. Znači, boje se da će izgubiti Beograd, boje se da će im ono, ali čekaj, zašto? Mora Vučić svuda da bude. Da, oni da bi dobili predsjednika su spremni da opet mešaju parlament, da opet promešaju parlament. Sve će promešati zato što moraju da potpad, mislim. Ja moram samo prestati da predviđam i sve će biti dobro u pravo. Tako je. Da. Loše stoji u prestonici, sve na sve u Beogradu ne stoji dobro, a je ovo bi im sigurno donijelo dobar rating na Vučić. Vučiću bi bio najveći teret i to na sva tri fronta. Eto, sve što si ti rekao. Na Sremskom, Afričkom i Normandiji. Izgleda, na sva tri fronta bi bilo tako. Izvor Kurira dodaje da bi ova strategija otežala posao najjačim kandidatu opozicije, a to će po mojim procenama biti Vuk Jeremić, kako da ne.
Ovo bi bio najbolji način da SNS bez Vučića kao kandidata pobedi na predsjedničkim izborima, bla, bla, bla. Tu su sad neke još, kako bi rekao, predviđanja koje kako su... Se, kako se odmah, ovaj, već se gura, znači najbolji kandidat, već treba, treba da znamo koji je kandidat opozicije najbolji. Naravno da se oni već upisuju to, zato što slučajno nemoj da ako bi se Janković pojavio, neko pomisli da... Nemoj slučajno da bude neki kandidat koji je za, različit od Vučića. A pa ne, pa znači, ne, mora ne, da bude Vučić ili Vučić izambar. Vidjet ćeš, kad budu krenuli sad izbori, vidjet ćeš kako će se odjednom pojaviti odjednom će se nastati no, milion no, nekih no, ljudi sa već odštapanim plakatima da bi se odvlačilo što više ljudi od Biće mogućeg ti, da, zaista da, nekog ko bi mogao da, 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 se na, da se pojavi i da bude ozbiljan takmac. Ovaj, ja već sada mogu da kažem da, li, da kao ako se budu vidjet znači, pojavit će se neki doktor ovaj, doktor onaj neko, ako budu izbori za predsjednički kao Toma Jeremić to je apsolutno isto. Pa znači, da. Apsolutno isto. Imamo... A nije, nije, to ma pravi bolju rakiju. Pa otprilike, da. To je stvarno apsolutno isto. A sad, ja ti kažem da će ovaj napriti način... I molim te, nije Toma, nije čitao gospodara Prstenova. Koliko... Ne... Verujem da se zajedno našli na kolekciji cijede ova grupe Galija. To im je apsolutno zajedničko. To im je sigurno zajedničko. Znači, ako... A dobro, i Toma nije bio predsjednik sveta. Ne, mislim, naravno da će jedini, ono, od ovih što sad u igri, ljudi koji imaju neke, nekakve šanse, jedino Janković ako se pa da ako se ono kao pojavi Šabić ako bi se ovaj pa Šabić ako okay, da se, znaš, ono, to tu je onaj momenat da kao bojice su koliko su ljudi od integriteta mislim za ove trenutno igri su stvarno ono Dalaj Lama i jeste ali poenta je samo kad krenuti ovaj kad je pravi trenutak početi sa kampanjom pošto ovaj ako je u aprilu pa, od momenta ako je u aprilu ako su izbori u aprilu to je jako malo vremena da ti bilo da ti nekog ugroziš mislim da ti Tomi prodrmaš stolicu razumeš koji bu u predsjedničkoj kampanji već ono 5 godina. Pa oni svakog od nas koji je na vlasti ti već naš on traje kampanja. Ti kada si na vlasti koristiš svoj državni položaj, državni aparat i ceo za tebe u tvojoj kampanji stalno. Da, ali I... si primijetio da Janković onako stalno spušta čekaj, loptu. Kad god se pojavi neko kao ajde ti, evo mi smo svi za ovaj dan stavimo za tebe. Kao nemojte još puštamo loptu, šta je pa razlog? Pa naravno da se pa razlog je što mu se malo kasnije mu se usilazi u septičku jamu. Da. Kao i svakom normalnom čovjeku. Da. Normalno mu se kasnije silazi u septičku jamu, zato što što kraće provedeš u septičkoj jami, manje će ti i oni kroz kožu upiti fekalija. Mislim, da. Ne, jednostavno to je, znaš, kad upadneš u to, ti možeš i da zatvoriš usta i nos i uši, ali da. Nekako će se znati da si bio dole. A znaće se zato što kad uvate ove, ove nevjerojatno kvalitetne novine da ga obrađuju ponovo. Ja, ono kao, ja sad otvorio znači da recikliraju one tekstove o njemu. Otvorio bi neki, ono kao neku, nekakvu nagradnu igru da recimo se igramo nacrta i naslovnu stranu informira za dva mjeseca. Da. Da vidi šta će tu biti. Tu ćemo gledati, ono, razumiješ, gledat ćemo mu rengenski snimki, gledat ćemo njegove laparoskopije i bit ćemo, sve ćemo vidjeti. E, uzorke stolice. A što se tiče izbora, ovaj, spremi se drugi krug izbora i u Austriji. Naravno, Palma, čovjek koji je, da, ovaj, isti, koji je kako bih rekao, mecena naših ljudi u inostranstvu, valjda on sebe tako, a pogotovo u Austriji, tako on sebe doživljava. Je ovaj uputio proglas, kaže Palma, Srbi iz Austrije glasiti za Hofera. Inače, ovaj Hofer kandidat FPÖ, takozvani FPÖ i Hajderove neonacističke partije. E, znači to mi je jako dobro, ovaj kada čovjek koji ono kome se vjeruje nekako uputi pravi znak da ljudima svojim ljudima u inostranstvu za koga treba da glasaju. Dakle, ovo Jedinstvena Srbija, ja lično podržavam kandidata FPO Hofera. FPO je stranka koja je mnogo puta pokazala da je stranka koja podržava Srbe. Dakle, zaista. A tu ima jedno ovako, ovako uz zadršku koju uvek kada o ovakvim stvarima pričam kažem da ništa u istoriji nije kao nacisti. Što neko reče, ni neonacisti nisu kao nacisti. Znači, to je neponovljivo zlo koje nema kompletnu analogiju ni sa čim kasnije, ali recimo ovo je skoro kao da si rekao, znači izašao je nekakav ono predsjednik nekakve stranke iz neke, zamislimo da je postala nekakva jevrijska država tamo, a nije, i koji bi rekao o nekakvoj jevrijskoj dijaspori u Njemačkoj 30. I glasite ljudi glasite za nacionalsocijalističku radničku partiju. To je sigurno Njemačke dobro za nas. I gospodina Hitlera, da. Jer on je do sada 100 puta podržao naš narod u problemu s Palestincima, recimo. Pa da, ali ovo je potpuno, kako, mislim, ovo je uglavnom logično bi bilo da se da ljudi tamo naši glasaju za neke na neku levicu prvo, za neke ljude prvo koje... inače postoji duga tradicija uglavnom neinteresovanja za te vrste izbornu politiku malo. Naših i Turaka činjenica i ostalih činjenica je da je vrlo malo naših uopšte od ljudi koji imaju pravo glasa da, dosta slabo vrlo malo tamo koliko ima u Beču samo treba ima 200.000 tradicionalno glasio za SPÖ to je socijaldemokratska partija Austrije da ali u vrlo SPÖ. Malo mislim ja mislim da tamo nekih ono lupam 3% ljudi jako malo glasa. Tih kao ne da tih, ono, dobro a sad znači uključiti se u cijelu tu izbornu trku i glasati za nekog ko kako bih rekao svojom politikom ne garantuje strancima baš ugodan boravak na prostoru Austrije
je zaista onak pucati u nogu sebi. Znaš čemu se radi? E sad, ako si došao I dobio si državljanstvo I sve to sad kako gine, onda ti si u fazonu kao ovi sad su dolaze sljedeći ugrožavaju mene. Oni to idu bukvalno. Pa znači, oni razmišljaju već strah prema ljudima koji dolaze sa Bliskog istoka, oni idu na taj fazon kao vi ste sad, eto kao ajde, kad već moramo vas da... Istrpimo, da. Pojavile su se nove bakterije, pa vas koje smo prethodno smatrali virusima I bakterijama, ćemo početi da smatramo kao nekakvim ono, antitelima u redu. Sad vas preležavamo. Možete da nam poslužite za, za dalji razvoj našeg ono, rasizma I ksenofobije, pa ćemo eto vas privremeno priznati za višu rasu. Da. Da nam pomognete ovaj, u suzbijanju do, novih došljaka, da. To je ta priča, da. Jer oni bukvalno to rade, desnica je napravila taj neki ono, gradi taj neki, no, a to je, nije ništa novo, jer ti kad pogledaš I originalni fašizam I nacionalsocijalizam u svojoj epohi, su krenuli, stalno su probali da, da furaju tu neku kao nova Evropa priču, jednom samo to skrenulo u Nova Nemačka, da. Sve je bilo kao nova Evropa, novi poredak, bit će tu mesta za ove one, mm-hmm. odjednom se tu vidjelo da tu neće biti biće mesta za Jevreje, Slovene, u rudnicima. Postojeće ovaj ograđene žicom, prostori gdje ste moći u rudnicima, da umirete. Sad, ovaj kao, znaš, ono, interesantno je kako su I tada svi ti tadašnji desničari po, po Evropi isto tako skočili da pričaju kako je to kao super nešto, kao gospodin Hitler ima posla za sve da. I plan za sve nas. Da. Znaš, I ta, samo što će neki od nas završiti u sapunu. Da, a isto da, mislim, ono kao ovaj, ta FPO, Slobodarska partija ovaj, Austrije, to je Hajderova, pa to je, znači to je direktno, to je ono što je u Nemačkoj NPD, što je, to, su, to je baš ekstremna desnica, to su ljudi u čijim ovaj, redovima su simpatizeri I potomci nacista, tako da nema, nema, ono, znaš, nema otprilike sumnje o čemu se tu radi. Pa ništa, zakružite FPO, pucite sebi u nogu. A joj, zlo mi je. Tako je to kad se miješaju kobasice I čokolade. Alarm sa mlađim I Daškom. Slušali smo fantastičnog Paula Westerberga I Dyslexic Heart, čovjek koji sve što dotakne pretvori u zlato. Dakle, ono, svaki riff koji ispali je dobar. Čak I ono što kad krene malo da gnjavi I to je dobro. Jes, hvala. Kaže, pa dobro, televizija koja ima najsličniji znak u krsnom krstu ipak TV Palma. Kaže, ovaj... Kakav je znak, čekaj, bila je Palma, pa I... Moćni portir, kaže, počinje sa prijavom I 5 evra, a završava se sa Ausweisom. da, da, Stari eurofanatik. Jeste. Stari eurofanatik, kaže, ako, ovaj... Ako Vučić radi 24 časa, kada on stigne da bude s ženom ili ženama, ima li on seks uopšte? Mislim, to je svrž svih naših problema. A, kako čovjek koji toliko... Mislim, nekako, čovjek mora imati radosti u životu. On kao skuplja vina, to, to, to smo čuli pre dve, tri godine. A on ima radost tu, kako bi rekao. Moguće čovjek radi dovoljno. A njega radi oslobađa. On je neki Tesla. Tako, tako nešto, on je neki Tesla. Ove, kaže, Palma nastavlja tradicije svetog Nikolaja Velimirovića. Ove, kako neko reče, nešto interesantno, kaže, pa setite se bagira u Kolubari koji je radio 25 sati dnevno. I što ovi ljudi ne bi radili 24? I to što kaže. To je manje od bagira. Mi smo pobedili fiziku I hemiju I biologiju I otišli u veronauku. Hoćemo na kućenje da pređemo na ove najbolje naše zaslužne koji nekako ovaj... A ne znam, ja sad kad sam pomenuo veronauku, samo sam teo kratno krešni Marijan Rističević kod patrijarha I Irineja. To mi je posebna priča. Ajde pri kući, ajde, pošto ćemo imati ovako. Da. Imat ćemo sad jedan taj onako, ovaj, kako bih rekao, nesekularni deo, da. Gde ćemo da se osvrnemo na, na dešavanje u SPC I, o, I u bivšoj islamskoj zajednici. Može. Gde je iznogu sada prešao u jelu civilu. Hoćeš da ja tebe prvo Irineja, prvo Irineja, odlično je, odlično je. Stvarno, on, Irinej, od kad je dao ono neko, kako se to zove? A ono reč što liči na granata. Granadu? Ne, grenat. Kako se, šta je dao? Grenatu. Šta je uručio? Grenatu u manši. Šta je uručio Vučićević? Ne znam. Vučićević nešto uručio. Neko crkveno, neki vid crkveno, neke pošast, počasti. Ma bacio na temu. Ja, granata, mogu da kažem, nego, bože, jedino šta bi neki, da... neko svešteno lice moglo da uradi u DJ Vučićević, jeste da, ovaj nešto, znači, da bacio na temu na njega. Ovaj tamo salivaciju vrši, po, jer je njemu prinosi nešto, ovaj to oblizuje. Mu se okrenula glava za 360 stepeni. Onda ovaj njemu... Ovaj, poče da, gro, da govori armijski. Stvarno, on, ovaj kada, ovaj kada da vidimo, Vučićević kada upadne u taj svoj trans mržnje, ono sipanje vitriola, on baš liči na Lindu Beru. Možda liči na Lindu Beru zadnjim fazama filma. Pa malo poliva na ono na egzorcizam ti čist, znači. Da, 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 da. Pa ne znam, evo, a mogla bi možda pa, nešto razmišljam da bi se ikone proplaka, mogle proplakati kad bi Marijan Rističević ušao ovaj, u neku crkvu. Kaže ovako, nakon burnog perioda u skupštini, poslanik naprednjaka Marijan Rističević rešio je da na jednom višem nivou pročisti svoj um. On se na svom Instagramu pohvalio da se sastao sa patrijarhom srpskim Irinejom te da je poglavar srpske pravoslavne crkve primio u patrijaršiji I Rističević sve vrijeme sedeo mirno pognute glave slušajući reči patrijarha koji je sedeo naspram njega. Imamo I fotografiju na kojemu vidimo Marijana da sedi I da kaže sedi I čeka kao
Skoro klinac kad ide primi injekciju, pa čeka da gužva kapu. Gužva kapu, da, da, da. Gužva kapu, ali nije ovo gužvanje kape. Mislim, ove gužvanje kape je samo za nas ovako ovce, koje mi tu treba da vidimo da ovaj ne otišao neku pokoru tamo I na, da ono da je, znaš, ono što bi u katoličkoj crkvi bio ekvivalent nekakvoj ispovedi. Mm. Si to u pravoslavlju ne postoji, pa oni, ali mi uopšte je moment gde oni, znaš, ono, 2016. godine, oni te prostačeni džiberi, kao kad nešto previše isprljaju usta, onda idu kod nekog čoveka u mantiji da im ih opere sa punom. Znaš što je neko na Twitteru napisao? Kaže, okrenuli su se krstovi, sveće su se pogasile, a sumpor se osjeti. A patrijaršijom si poroneo miris sumpora. Mislim da to tamo 24 sata časa stoji, ali nema veze. Mislim, znaš, ono, nije taj čovjek ništa gori od onih koji tu zasjedaju, ali ma, simbolika naravno, je jaka. Ali ne, simbolika je jaka. Svemu, znači, da. Simbolika je jaka, on je pre toga ovaj, imao sastanak znači sa Vučićevićem da kako se to zove molim gramatu evo, da. Svaka čast hvala Nataši koja je poslala poručujemo gramatu ja sam naravno odmah zamislio da mu uručuje nemačku ono sa drvenom drškom gramata sa granatu da mi izvukao se gurači rekao izvoli celiva 5 sekundi a ja idem iza zida odnesi celiva I gramata celiva je ovo što dublje a ja idem iza zida ali ne čovječe znaš ono kao vi sad imaju taj moment da oni stalno odlaze tamo ovaj to je, meni je to kao okupaciju 26 slika kad Zvonko Lepetić dolazi u crkvu posle ono kao prilike klanja u autobus dolazi tamo da kuka da mu je žena bolesna da I hrani golubove I savi ona nešto ono sebe isko, divana ono, taj moment da će oni, svi ti ljudi svi ti ono ti zidači crkava ti ono obnavljači ikonostasa svi ti tako, naši ljudi koji znaju da su ono a opet po svom tom, oni su po svojoj ideji, morala I to. Oni misle da se to sve pere pričanjem sa bradatim čovjekom u suknji. Da, da je sve u redu, znači, da, onda je sve u redu, da. Da odeš tamo I izjedeš se čiči sa svijetom bradom ali, I ovaj ti da gramatu. Ali ja sad razmišljam sad da, znači, da postoji pakao, znači, oni, mislim, za ljude koji radi za informer bi ono mora postati poseban krug. Pa mislim, znaš, ali pa to koji idu ljudi u koju paklu zgreše nešto. To je, znaš, to bi bilo kao ne možete vi zapakao. Vi ste, ono za vas treba posebno. Nivo. No mi neki imamo nivo, ono, nivo, ne može, da, znači, za DJ Vučićević mora postojati nešto posebno, ono kao, ne može, ovo je, kako bi rekao, previše si ekstreman, znaš, kao u South Parku, kad dođe Sadam, pa ono, ovaj, pa Sotona izlako malo dete pored njega. A, sad, pa, ovo je, a si ti primjeti sad ide taj bukvalno ono kao, znaš, kako ko tamo iz prostači iz ono kao napravi te neke ono, ali, znaš, ideja je da oni kao, znaš, kao Marijan Rističević, iako se kao dve nedelje pravo toga da on nije radio ništa loše, da je toko najnormalnije to što, što on priča onom, neke podatke. Onom čoveku, onom poslaniku demokratske stranke kog je ono, što je utužio ga da koristi svoje bolesno dete, mislim neko, ma, užas, to je neke teške svinarije, I onda on kao, ipak znaš, on kao negde njemu, kao, pošto u tom njegovom mozgu gde se stvari peru odlaskom u crkvu, on kao, znaš, ipak u njegovom mozgu je to kao nešto da je on negde nije bio. Ne. Ili on to čisto radi zbog sela. To neko radi zato što ga mu neko zna. Zbog sela. To će dobro izgledati među tako njegovim biračima. Tako je. Kao vidi da popa to, znaš. Nema on taj osjećaj još. To što on ti pričaš. Misliš, on apsolutno misli da je da tako treba da je upravo. Ne, ja mislim da klasičan političar koji je tamo već 20 godina da je njemu taj osjećaj ljudskosti otpao, hiruški odstranjen. To je odstranjen. To kad uđeš u skupštinu, ti to sklanjaš, ostaješ, zato što, pa, mislim, kako bi drugačije mogao da objasniš sebi da sediš negde, uzimaš platu od 100.000, recimo, jedeš, piješ kafu za 17 dinara, jedeš lignje, a ono, znaš da apsolutno, da je čist parazitizam to što radiš I da apsolutno nisi svoj... Ja, možda u tom naš, antički filozofi su u takvim momentima upravo I dolazili do nekih moralnih razmišljanja, visina dubine. Filozofi, da. Možda čovjek u tom stepenu dokonosti I parazitizma krene da, znaš, promišlja dobro I zlo, ispravno, neispravno. Ne. Ne, dalje. Da, optimizam. Dalje. Ne, zavisno ko će sljedeći sjeti na kanabe. Za čega ti smatraš Marijana Rističevića? A ne znam, ja pokušavam da tražim taj kako se to, silver lining taj. Ono. Ma daj bre, ono, nemoj pa mislim. Mislim, optimist po prirodi. Valjda, nema, kako bi ti rekao. Marijan je jedna strana medalje. Da, on nema, da. Nema druge strane medalje, to je što ti je, da. Nema druge. Nema, znači, ravan. To je to, ravnoće I ali, to je to. Ali, zamislim, kao šta je, ko je sljedeći na tom kanabetu, koga ćemo sljedeći gledati, kome će sljedećem patrijarhu upućivati te neke mudre, zmaju čipova, Kristijanu. Pa nemam pojma, ne. Znaš, šta je sljedeće? Ništa, samo bi voleo da je jedno slovo promenjeno u toj gramati I da je ovaj, možda, da možda bila I prava. I onda bi, u džepu. Da, onda bi možda ovaj, svima neko bilo bolje, ali to nije u redu, jednostavno, takve stvari se tako ne rešavaju. Tako da ovaj, jedino što nam preostaje da kažemo da je dobro što ikone se nisu obrnule, što se sveće nisu pogasile I što se miris sumpora
nije ovaj osjetio kroz patrijaršiju, znači da je ipak Marijan Božji čovjek I da je ovaj ono što je uradio definitivno Bogu ugodno. Kaže poruka pravo kako pravoslavi nemaju ispovest? Pa nemaju tu vrstu ispovesti redovno kao katolici. Ima da. Naravno da možete uvijek da se ispovediš. Nema trafiku, nema da nema da u trafiku, to se misli kao katolici imaju da se ispovede. Katolici imaju obavezno ispovest. Znači kao ti imaš prostoriju u crkvi da uđeš obaviš to, sedneš u trafiku, ovaj to je normalno zato što mora sveštenik da ode kralju da obavesti šta tu šta ti misliš. Pravoslavni imaju mogućnost ispovedi. Ti imaš naravno u svom duhovniku da se ispovediš I da ga pitaš za šta hoćeš. Ali se ne radi u trafici nego u kladionici. Kod katolika je to čak on to je obavezno, obavezno ispovesti, ti imaš da bez grnju kada to ne radiš dugo. Al kod nas možeš da porazgovaraš sa duhovnikom. Naravno, da, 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 imaš ti. Mi u redu imaš, ti to. Imaš ti kao, znaš, da, da to je kao to bi trebalo da bude I to je funkcija sveštenika. Zašto ne postoji trafika? A e pa zato što je verovatno manje institucionalizovano nego kod zapadnih jel, kolega. Slušamo ove ljudi što mlađi Petar Bjorn I John to su mladi domci ove Muniža Bažarko je njihov Ček da pohvalim Feđa da te ne, da ne hvališ sam ciganin svoga konja ove Dobro. Mali što su mladak mali Pa evo gledali mi sad gledamo Sad će svi da se traži da okačiš na Instagram Kao stari ovaj odrasli čovjek pravi otac gnjavim ljude pored sebe Jesi preuzeo na Instagram deteta. Što nam čovjek napravio Nisam još u ponedjeljak ću kad nabim telefon koji ima Instagram Evo ste gledate sve živo Onda ću da kačim svega Kao pravi ćeš ljudi U tom u tem Instagramu biće svega Ja ću ljude. Ti feđu. E, o, imam za tebe jednu priču vezanu za mačke, to ćemo kasnije. Znači, Bosnik, odvijemo sad ostajemo još ovim nesekularnim temama. Čekaj samo da vidimo šta smo dobili od naših poznavalaca materije. Šta kaže, Irina Vučićević uručio gramatu zahvalnicu za dobrodelatnu ljubav I pomoć SPC. Kako? Volim te reči dobro, te karabuđevine da. Tog, tog crkvenog jezika. Ma sve to kije, ali šta je on dobro sve uradio? Dobro, sve dobro delatnost, dobro to ljublju. To, šta je uradio? Ovo... Pa mislim, on I jest, kad pogledaš, on I jest. Sve što on radi, to sve je navođenje radi, vode na crkvenu vodenicu. To je jedno ako antilogičnost, antinauka, da. Antiprogres. Razumem, sve što bi crkva volela da vidi u društvu. Jeste, jeste. Jest. Razumeš, jedno onako kompletno... Da. Naveo je ljude ono, da ne kupuju ceo hleb, nego pola hleba, a za drugu polovinu kupe informer. Tako da će biti gladni, pa će sve rešavati religijom. Sve mi je jasno, znači kaže, ima tu smisla. Ja sam morao nađem Marijana na Instagramu, kombinacija slika iz skupštine I slika s poljoprivrednom mehanizacijom. Ima klip kako vozi traktor. Da. Kaže, navodno... Kaže, ljudi pričaju za Marijana, sad ne znam to je istina, možda zli jezici, komšije. Da komši crkne krava I slično, ali kažu da je Marijanova na bašta zaparložena, da je to katastrofa. Pa nema kaće, mislim. Kažu da izgleda koski tuljko. A idi, trču koski skupšinu, trču u kafanu, pa, trču kod patrijarha, ja. Ne stigne čovjek, hoće u crkvi. Pa to, trču gore, ljubi, trču samo gore, šišu. Samo četiri ksera I ostalo. Ne, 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 pepelnica na jabukama. To ti kažu, zlatica u krompire stižu. Digle, ja je plašimo na noge digle, ne može onda stigne. Ja znači, navodno su trafike uvedene, misli se na ispovedovnice, da bi upristojili proces u kojem bi žene trebalo da ostalo nastamo sa sveštenicima. Mm. Šta li su oni mislili da će to raditi? Kaže, pomagao je građenje neke crkve direktno. Moguće. To je to, mislim, to je to, uvijek je to bilo, ono, da yes. operi se malo uz kojom ciglom u svetom objektu nekom. Da kaže, ajde još malo da postanete poznati pa da vas uguramo u skupštinu, ako ništa, bar da ih za tamo nema nam druge. Pa imamo mi tamo čoveka iz Mladenovca, kako se zove, onaj Preletačević. Da, to je skoro pa naš čovek. Ne, on je u svom tamo, nije, A dobro, nije polako, u velikoj skupštini. Nije u velikoj, ali polako idemo. Neko je poslao dobru poruku koja je odličan uvod za ovo na šta ćemo da pređemo iz SPC, pravo u bivšu islamsku zajednicu. Kaže sljedeće, Irina je osveštava iznogu fakultet, kraj, niko ne dira svetinju. Hoće go sve hoće osveštati. Kao kad je Ljubiša Samardžić turio Titovu sliku na onu nelegalno zidanu kuću što pravi na nekom Kosovo polju. Pa aj sad vi rušite. Pa aj sad vi rušite. E. To je znači gotovo zapljenuo se patrijarh, ne može diraš više. Čekaj, čekaj, patrijarh osveštava bespravno izgrađen objekat. E to bi moglo da bude, to bi bio na kako ti kažem postmoderni vrhunac. Znači, dođe pravoslavni pop, to je duhovna, vrhovni... Čekaj, ono, to je duhovna legalizacija. Kao vrhovni pop da, pravoslavne zajednice u našoj jasno. Zemlji, ode kod svog islamskog kolege, Dobro, više ni, baci mu magične čini na njegovu ono, kriminalnu radnju mm-hmm. I više niko ne dira to, razumiješ? To je dosta interesantno. E, ali evo šta se dešava, pošto poslanik... Sada će prvo Toma traži da se to uradi na njegovi vikendici. Poslanik Zukurlić, ovaj, nekada je, mufti. Koji je nekad mufti, sad je mufte. Besmuftljen, je li tako? A ne, nekad mufti, a sada sve za mufte. Mm-hmm. Gradske vlasti na ovom pazaru od Divlje grade. Poslanik Zukurlić uzurpirao I vrtić. Muamer Zukurlić uzurpirao je nasilno I gradili se dečijeg vrtića u nasilju Pojla, ulica Moše Pijade, tvrde gradske vlasti na ovom pazaru. E sad, šta nam to govori? To nam govori da gradske vlasti na ovom pazaru su bliski Rasimu Ljajiću, mm-hmm. jer to ti je... To je fajt Ljajić Zukurlić. Da, to kao šiti suniti, ako su bojica suniti, koliko ja znam, ovaj, ali je fora da, ovaj, to je jedno onako... Jedno neprijateljstvo koje traje. Čak I jednog, dok su bili suniti, je bilo I za kožni kaput. Iznad nacije, da, iznad nacije, iznad vere, mržnja između Rasima I Zukurlića I Sulje Ugljenina je, onako kako ti kažemo, ono,
iznad svega. E sad, ovaj, Iznogud je odlučio da pravi, prvo je pravio onaj svoj fakultet koji nije baš pravi fakultet, onako u nivou Trump univerziteta. Da, pa dobro, nije bio baš ni pravi muftija. Pa, mislim, tako da sve kod njega... Pravi, kad je bio pa ne, muftija, bio je, ali je, kako bi rekao, više na, gledao sam neke klipove na te, evo, kada navlači pare ove, od svojih, jel da, potencijalnih darodavaca, pa to je onako, to je gotovo, pa... Ono scena koju sam ja viđao na najlon pijaci to je kada se ovaj kada se dvoje takmiče oko toga šta će kupiti prodati i kako da snize cenu. E ovo je sve kao negativ, neko negativno cenkanje. Ja to što sam video kod njega to je bilo negativno, cenkanje. On je podizao cenu ovaj prihoda koji bi trebao da navuče od od potencijalnih darodavaca. Ne znam da si vidio taj klip. On je odradio od si video to možda nekad. Ne. E pa to je dosta interesantno. Vidiš čisto o kakvom čovjeku se radi, kako on to radi nekako Pa mislim da prodavac kestenja ima više stila od njega. Verujem. To sam te da ti kažem. Zašto, ono što, mi nisam želeo da uvredim prodavca kestenja. Prodavac kestenja, naravno, čovjek da, kudi kao opuštenije zarađao za, za svoj lebac nego kod, kod, i kod Zukurlića iz nogu da je fore što on, ovaj, on je kao, znaš, svoj autoritet je gradio na tom striknom, on je bio taj strikni, strikniji od onog mešiha, što je mešihat propisivo. Pa jeste, ovo ću ti kažem. Kad su bili, znaš, islamska, bila ona neka šizma, pa bila iz islamska zajednica Srbije i zajednica islamska u Srbiji, tako da. Nešto. Pa ko je bio veran Sarajevu, ko je bio veran Rijadu, nemam pojma sad ko, koga tu je, ko, kako vukao konce, ali kao bilo fora da već koristio, on je bio taj rigidniji, ovaj, taj ono saudijsko arabijski islam. Ako, da je on zapravo ovaj čovjek saudijske Arabije, tako se priča. Da, priča. Sad. I sad onda on u tom momentu, kao kad je izgradio tu svoju karijeru strogog duhovnog vođa, on kao napušta versku funkciju, prelazi u sekularne, a i dalje vuče te veze, kako, mu neko, kako ga neko nešto načepi, on pripreti svojim verskim uticama. E pa to sam te ti kažem, kako je to on je nekako, mislim da je odbacio dobar deo svojih moći. Time što je a ja mislim da, da se... nije, mislim da je uspio da ih transformiše. Znači ono kao, kako to? Meni isto, zanima me zašto se zašto je odustao od ovaj od tog verskog dela i prebacio se kao sekularno, a i dalje stalno crpi moć iz ovoga. Stalno kako ga ti vidio da je cijela stvar o tome da on da se njemu dozvoli da on brate mili ilegalno gradi te svoje ono razne ono objekte tipa palata se bazira na tome da mi tako ne smemo da čačkamo će se izazvati verski sukob. Da. I kao da. Vučić izađe i kaže, znači onda i onda Rasim Ljajić koji naravno isto nije baš neki ogromni ljubitelj zakona, ali je više ljubitelj Zukurlićeve patnje. Da, da, I onda kao kaže da ipak se zakon mora poštovati šta je ovo na šta ovo liči. Da, da. I onda ovaj a na šta ovo nje pošto vlada mora uvijek da daje harmonične tonove, mu ovi ostali kažu aj ćuti. Ne, sve je jasno da oni se da je, svi se zna, svi znamo da Zukurlić ima ozbiljan uticaj i da tamo Može se Srbi iz verske može da potpali masu, jel da? Da, ako da, neko da, dirne da. U Zukurlićevu bespravnu gradnju, može. Međutim ono što meni druga stvar zanimljiva jeste on je islamista. Znači on se Zukurlić nije znači jedno je kad ti kažeš čovjek koji musliman, znači vernik islama. Islamista nešto drugo, islam, islamizam je politički islam. I to je definicija otprilike ono ono čime se znači korišćenje verske doktrine za postizanje političkih ciljeva i obrnuto korišćenje političkih metoda da bi se uspostavio ono otprilike dominacija jedne vere da. U ovom slučaju islama. Znači tu nema govora ovaj, da Zukurlić nije klasični islamista. Može se reći da on zida to sada, bukvalno bi moglo tako da se kaže. Bukvalno. Bespravno zida znači, to. Sad ono... E sad, ono, ali Daško, ne smiješ zaboraviti jednu stvar. Mi živimo u zemlji u kojoj predsjednik ima bespravno izgrađenu vikendicu. Pa mislim, kako i to onda... zapušava usta svima koji hoće nešto pa da i sad ako ti dođeš i kažeš kao ja ovdje bespravno gradim, mislim, što srušite to... Ti si došao mi kažeš. Ti si došao mi kažeš. Kao vrhovna, znaš, kao vrhovna instanca, kao glavna... Pa, to je, znaš, ko da kaže, znaš, to je jako... Znaš, ne, ali... Mi živimo u zemlji gdje ljudi hodaju sa velikom količinom putera na glavi, stvarno, a ono kao žalimo, a svi mažemo margarin na hleb. Stvarno mi, brate mili, nije jasno kako je moguće da, ovaj, znaš, da ovakve grozne... Znaš, to nisu sad čovjek bez zida dokazano bez dozvole, bez prava i pravde, ono kao zida nešto što će već meseca. Pa da, golim okom. I ovi kaže, i se izrija da golim okom. I onda Vučić treći put, recimo u posljednje godine, ne, izađe, on onako i opravdava ga. E, a to je jedno, to je treći da. Deo njegovog ja nemam moć. Znači, ono kao suprotno tih imena. Ja nemam moć. Prvo je izašao, za šta prvo nije imao? Prvo nije imao moć da se obračuna sa navijačkim grupama organizovanim. Kao navodnim, mislim, kriminalnim klanovima. Dobro, i sam je bio član jedne nekada. Pa onda nije imao moć ako se ne varam. Nešto na međunarodnom planu, nešto je kao, isto kao pretrpeo neku nepravdu, da ne znam šta, eto on će to na svojim plećima. I ovo se bilo treće, tipa, ja nemam kao hrabrosti ili moći ili čega već, da ja čačkam i sprovodim zakon, jer eto kao ova ima... Ovaj, ja nemam moć da čačkam celu noć. Ja nemam moć da čačkam celu noć, jer iznogod može da pozove par svojih ono fanatika da tamo prave sranje.
Da, to je to. To je odlično. Znači to, a to, to ja znam kako se to zove, osim ono klasično. To, to se kaže država nema ovaj kontrolu nad. To se zove ajde svoje... se razilazimo pa da svako uzme po parče naše zemlje koje mu treba i da bolje vlada njime. Alarm sa Mlađom i Daško, manjinski jutarnji program. Alarm. Evo nas tačno 9 sati, ugodite časovnik i pripremite se za akciju zvanu treći kobni sat naše emisije. Sretni smo zato što je petak, sretni smo što smo stigli do prve, do kraja prve naše radne samostalne nedelje iz vlastitog studija. Boga mi, što bi se rekao, ljudi, ovo može. Da, radi, funkcioniš i polako. Zaključak je, ovo može. Polako stvari se sležu, ovo sve što nam je štrčalo malo, a sada to se ovaj, mađu, oblikuje. Mađo, još kad prvi burek od ovog pojedemo. Joj, kako će to biti? Kad nam se osladi. A, joj, ja ću da ga pojedem. To će biti ludnice. Pa sašiću i pol litra jogurta, pa nek ide život. Dobra ideja, kaže. Aj napravimo akciju da obradimo baštu Marijana Rističevića, bacimo na YouTube, skupimo lajkove. Povežemo se s Nedom, podrži RTV i ne davimo Beograd. Predlog iz Kamenice. Može, može, ne bilo loše. Napraviti kaže, radna akcija. Hvala za Pixies. Šešelj branio Muktiju, da se ne zaboravi. Šešelj ima snimak. Je branio? Muktiju. Da. Za mukte. E, ovaj, idemo u narednom satu, da. Ovaj, Daško, ja nešto sam ovaj, hteo što se tiče tvojih mačaka, moralo da porazgovaram. Ajde, može, ja sam spreman, to je imam jednu temu koju vrlo rado pričam. Ljudi koji imaju mačke, ovaj, povezuju sa njima neke čudne stvari, neke seksualne to konotacije. To nije istina, to isto ko što kažu za nas koji nosimo veliki broj cipela. To ne, dok ne vidite, ne možete da znate. Si to mislio? Ne, mislio sam na ono ovaj, što u izlogu to u radnji. To pa da. To se kaže, pa da, za nas ljudi sa velikim nosom. A da, pa to za nas mačkom kažu. Da. To, pa nije to nešto drugo. Nešto drugo, potpuno ovaj, suprotno tome, ali vidjet ćeš. E, a ovaj, šta sam mislio da ti kažem? To je ona jedna tema koju bi ja obradio. Ja imam 10 trenutno najplaćenijih muzičara na svetu. Joj, super. To me zanima da vidimo, zašto vidjet ćeš koliko smo van svih tokova. Ja. Koliko ti i ja mladi nismo dinara tim ljudima dali. Da, imam ja još neku temu, a ne znam da ćemo ove upravnike zgrada stići. Kako, neću, mi sad imamo, mi trenutno imamo bazu, ovo sad slušate iz studija koja se nalazi u stambenoj zgradi, u kojoj ima nalepnica na ulazu da moram to pokazati. Sve uslikati, da piše, stavite na Instagram. Piše da naš ovdje kao ovaj kućni savjet vodi profesionalni predsjednik, piše predsjednik. Predsjednik. Predsjednik piše. Slušali smo Pouxe i Fiesta, pre toga Plastic Bertrana i Saplan Pour Moi, šta god to značilo, ali francuski. Ova pesma uvijek izmami osmeh na lica slušalica i slušalca. Evo, Milinoviću, hoćemo mi da krenemo sa SNS porukama ili ćemo da krenemo sa mačkama ili ćeš da vidimo prvo šta se dešava na polju života u zajednici koja se zove Stambena zgrada. Pa ajmo malo životinjice, čisto da bi ako dosta mi ovih ljudskih stvari, ajmo malo. Mislim, koje su krajnje neljudske. Naučnici su dokazali da mačka može uticati na sadomazohizam vlasnika. Na i... sado ili na mazohizam? Mislim, koji deo može... Sadomazohizam. A dobro, mislim... Jedan i drugi deo. Aha. Mačka kako kao kućni ljubimac može imati nevjerojatan uticaj na vaše seksualno ponašanje i odraziti se tako da bi moglo da vas uzbuđuje sadomazohizam. Ja sad te pitam, ti si vlasnik mačke. To istine, može da ima uticaj, može da izbaciš iz sobe kad hoćeš, jer to skače, teo smeta. Sam drugu stvar da te pitam, zašto sediš na razbijenoj staklene flaši. Zašto imam dve mačke? A, i volim da mi je teško. Uzrok uzbuđenja pri pomisli da sadomazohizam leži u parazitu koji češće može da se pronađe u mačijem mozgu. Reč je o toksoplazmi, tako je, koju si ti jedeš svako jutro. Daš, ja mislim da sam se najao toksoplazmu. Toksoplazma keks je ono što daš svako jutro mešom s mlekom. Ja slabo, mlađe jede plazmu, jedem toksoplazmu. Koje je povezan sa strahom, nasiljenim opašnjivstvom koji ljudima budi seksualno uzbuđenje. A, toksoplazma. Studija sprovedena u Češkoj Republici i Slovačkoj pokazala je kako ljudi koji su zaraženi ovim parazitom češće pokazuju seksualno uzbuđenje u situacijama... Univerzitet seksualni izopačenosti. ...opasnosti, straha i seksualne podređenosti. Podređenosti. Studija je pokazala je kako... Zašto sve kad kreneš na Češki predstavuje seksi? Pa ne znam. Kako smo mi, zašto smo takvi ljudi? Nije tačno. Ima seksi Čehinja. No, da ima, ja kažem. Ima i na nekim sajtovima gdje može... Ima, da znaš. Gdje poradi Japanese ima i Čeh varijanta. Uvijek biram .cz kad je porno sajt. Studija je pokazala kako zaraženi toksoplazmom više priliči vezivanje i nasilje muškarcima, mazohizam i silovanje. Ja stvarno ne znam. Čekaj sad, kako to? Molim ti, izvadi kako mazohizam? Što nisi više kugli iz usta? Kako to pričaš? Sada. Izvadi kugli iz usta. Imam ja kugli na 5 mjeseca. Skini kožnu masku tu sa lica. Neću skinuti, samo ću cipzer otvoriti. Ajde, otvori cipzer, da. Kaže, toksoplazma je sve prisutna. Zbog nedostatka, pa mislim, za generaciju koja ne želi da odraste, toksoplazma. Za generaciju koja je nastavno raste. Tako je.
toksoplazma, keks pun minerala, belančevina i ostalih stvari. A kako to, kako su... Sjećaš se reklame za toksoplazmu kad smo bili klinci? Puna minerala, vitamina, toksobambi, plazma, od svoje mačke preuzmite. De, plazmi, plazma, toksoplazma, toksoplazma, tokso... Ali kako kod koga to grune, to me zanima. Gde, kome ode na sado, kome na mazu? Ne znam, ne. Kažu ko ima psa, voli da... Ovaj... Kad opšti sa suprugom da na njoj... Baca latice. Ne, latice, nego da stavi ovaj milje preko lica. Aha, kao znači, u filmu... Vlasnici pasa su smerni, a mi izopači mi volimo. Kaže su smerni, vi, mački su izopači. Jes, hvala, to kad na Instagramu nađeš pasa... dobru mačkicu, gledaš da li ima mačku. Ako ima mačku, onda je dodatno izopači. Onda znaš da je izopači, da. Tu su i piercingi, piercingi i ostalo. Ako ima psa, tu onda, znači, nema šanse da će bilo šta pre braka da se desi. Pa ja ne znam, znači, ovako... Ili zavisi od marke psa koji ima. Mada, moram ti reći, ovaj Instagram je donio jednu renesansu mačaka uopšte. Znači, ne, mislim, vlasnica pitbula, pomislit ćeš da je možda tu neki izopač već. Ta ima i Bordeaux Combat. Da, a vlasnica zlatog retrivera, ta ona prvo te upozna sa roditeljima pa posle ima. Da, to je studentkinja arhitekture, ima krija i zaglavljen CD Vlade Georgijeva. Tako je. Dok mačkarka, tu možeš da se nadaš već raznim onako... Biće dobro bolješći. Tih stvari koje si vidio na internetu. Što bi rekli naši drugari iz Češki. Biće bolješći. Bolješći. Izopačenošći. Alarm sa Mlađom i Daškom. Nikad preželjeni Ramonsi u 9 sati 17 minuta i šalalala, Daško, sa kojeg albuma? U Zagrebi. Čekaj, čekaj, mislim da je Too Tough to Die. Nikad ne znam, moguće da je Too Tough to Die. Da. Mislim da jeste. Ovaj, na kom je najbolje Chasing the Night, mislim. Da. A ovaj... pa ovaj najbolje. Hoćemo da se damo u svoj svet kućnog savjetovanja. Pa mogli bi ovaj, osim ako nemaš neke sve poruke da pročitaš, ovaj, ako su ti bombardali... Pa sve su uglavnom neke ono kao, drago mi što ste tu ponovo, eto, divno, može, odlično, bravo, poruke, svi žele. E, pa ovaj, ono što si ti rekao da se desilo ovoj zgradi, a to da se pojavio taj ovaj se pojavljuju takozvani upravnici zgrada. Ne, profesionalni predsjednici kućnog savjeta. E, izgleda ti ovaj to izgleda spored zakon o tome, ali kaže će upravnici zgrada biti kao Gestapo. Moći će dolaze u stanove, cinkare, podstanare, poreskoj i komunalnoj policiji, a platu će dobijati o trošku svih građana. Dakle, znači, ako ste se plašili da su oni, kako se zove, negde sad ideš, sudski izvršitelji, ne izvršitelji, notari, ako si mislili da su notari problem, izgleda će ovi sad biti veći problem. Ako te odnesu ovaj, upravnici zgrada, stanari, ili ako te odvedu, da, kućne, stari strašni češljugari, ili te okradu, kućni upravnici iz grada, stanari. Ukoliko skupštite od grada... Biće kao Gestapo, evo, to je odmah. Pa da, biće kao Gestapo, ne, znači, nevjerojatno. Svetimo se onog da ništa nije kao Gestapo. Slušaj, ukoliko skupština Srbije usvoji predlog zakona, biće kao Gestapo u seriji Alo, Alo, je tako. Da, tako. Predlog zakona o ustanovanju i održavanju zgrade o stambenim objektima zavladaće prava diktatura takozvanih profesionalnih upravnika zgrade koji će gotovo, imati pravo gotovo da smeđi košulje imaće pravo da ulaze u stanove bez dozvole vlasnika i sudskog da mu ono obraduju ženu yes, i da mu prvo se bračne, pravo da, da pravo mu... prve bračne noći će imati yes, pravo na muško dete prvo rođeno i odvodiće u janičare da i sam bude negde predsjednik kućnog savjeta po trećem svetu sina majci iz naručja odneo je upravnik kućnog savjeta da, sam će ih napraviti da i sami postanu upravnici zgrada. Da. Da potpisuju stanare i cinkaju podstanare. A pa dobro, to treba će im neko za ono što su odlučili da se kao podstanarstvo uvede. Ovo sam podržavao dok nismo i mi postali podstanari. Sad naravno... E, slušaj, ja kao čovjek koji čim promeni stranu, promeni mišljenje. Primeći i 300 evra mesečno. Evo sad prosječni čitalac kurira se on nesvestio kad je vidio. To je ono. Do 300 evra mesečno. Da bi radio ono što mi svi radimo ceo dan, na toj sedimo i gledamo ko dolazi u zgradu, odlazi i sa komšinicama se prepucao. To je ono što smo rekli, znači ovi Suko na Emilija će dobiti svoju ono, ova, špijun baba će dobiti SNS, ono 300 evra za to. SNS ekipa za snižavanje standarda u svim oblastima života da. Je proklamovala da je 300 evra neviđena cifra. O kako ne? Slušaj, evo šta će činjenice. Upravnik i majstor imaju pravo da upadaju ljudima u stan bez naloga. Ja sam gledao jedan film u kome majstor upadne u stan i polaže cevi na zbunjenoj gazdanici. Znam, gledao sam ja, total ausgelaufen vaj. Znači, tako da sam to već u Nemačkoj bilo, to dolazi sad kod nas. Odličan je, da. Da. Onda mogu da... Ne baš i čuo, on katalogu sam ja čitao. Slušaj, mogu da prikupljaju i odaju podatke o stanarima. O jevrejima. Znači, ja ne mogu da verujem, da. Podstanari će nositi žute trake. Ne, ja ne mogu da verujem. Znači, ovo je strašno. Znači, mogu da idu i pričaju kao, ej, si čuo šta se desilo. Otvara se logor za podstanare, ne znam da li znači. Time će konačno, to je takozvano jeste čuli desno, verujte bez šale. Konačno rešenje se logor za podstanare male. Dobijat će više od minimalca za svoj špijunski posao. Žbirovski posao. Ja, ne mogu da verujem. Onda građani će sad plaćati i upravnika,
ali i hitne radove na zgradi koje odredi upravnik. Dakle, hitno mora na zgradi da se ugradi nova džakuzi kada u moj stan, kaže ovaj upravnik. Dvotrećinska većina moći će da dozvoli promjenu ustava zgrade. Nadziđivanje zgrade, dakle, moći će se stvari. I posljednje, možda i ne najnevažniji, je da će se oduzimati pravo na glasanje ljudima koji ne dođu tri puta na sastanak kućnog savjeta. Ja vam, poštovani slušalci i slušalice, savjet, to je najbolji provod koji možete besplatno imati. Da, da. Mada često ne bude besplatno, jer ovaj uvijek smisli nešto se da neke pare za nešto na kraju. Ali sednica kućnog savjeta je najbolje zezanje. Znači, ja, meni je toliko žao što više nisam u ovoj staroj zgradi da tamo prisustujem, to je toliko dobro. Jeste, kad se skupim u onom svetlarniku tamo iza, dokon, ljudi, iza lifta, to je... To je super, to je, ja ne znam, ja tako zamišljam ono kao neke ono... Ne znam, meni to... Kao neke komune u španskom građanskom ratu. To su, bre, nešto, tako, kao, to su kao sastanci radničkog savjeta u seriji Bolji život. A, prilike, to je otprilike to. Čekaš da kontraš nešto, Mile kontraš, Mile kontraš da kaže, onda čekaš da jedan što ćuti, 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 na kraju ustane pa da, da se svima pofekališe ja, na sad ovaj tekst, sve što su već misle. Tekst on kao, znaš, kao tom profesionalnom predsjedniku kućnog savjeta, oni su ga nakitili samo kao, ono, znaš, kao da će taj ono prilike stvarno ono, biti gauleiter postavljen od Berlina, jeste, tu da nas maltretira, a mislim, taj čovjek, znači, valjda neće mu služiti, neće se starati. One. Ja, ono što sam, za čega, ove, za šta se mi zalažemo, Daško, ja, to je sigurno da taj čovjek mora da izgleda kako, treba, kako izgleda predsjednik. To je staro pravilo, ali nikad nije zgorek ponoviti. Tako je, znači predsjednik kućnog savjeta mora biti čovjek koji je proćelov, ali koji svoju proćelovost krije takozvanom palačinkom. Tako a to je... Čemu ona služi? Palačinka je takozvana ove, frizura preklapača kojom zapravo dlake sa jedne strane glave gdje dlaka još postoji prebacuje, prebace preko čele. Prebacuje takozvani prebačaj. To služi da. Među ljudskim odnosima otopljavanju, da yes. Kada su mu pune ruke posle, jer on radi stalno non za dobitice. Menja sjelicu, baca smeće, vadi neželjene letke yes. Iz sanduče. Prijavlja podstanare. Tači nepotrebne glupe informacije. Broj stanara koji uplaćaju vodu. Dok su sve te silne ruke zauzete, on tom palačinkom može da vam se javi, da vam mahne. Kad dune vetar. Kad dune vetar, da. Da. I svi znamo da ta palačinka nakon nekog vremena pretvara se u takozvane špagete. Da. Kako je on stari sa svojom funkcijom. Stare i palačinke se pretvaraju u špagete, ne sudija dred. Kadija dred. Kadija dred na kraju ostaje. Ja sam sad teo kažem tako da ja mi smo... Tako ovdje... da, kad kažeš predsjednik kućnog savjeta, to ti je čovjek kome ti dođe da mu onako da mu doneseš pivo. Jeste. A kad kažeš upravnik zgrade je već ono neki da, ima ono, taj, zli pokvareni ima totalitarni prizvuk. Mrgud ono koji sedi, razumeš? Ima totalitarni okupio prizvuk. Okupio ljude u zgradi i kaže: "Ajde sada da to smo rešili, razrezi se švicer, švicer, švicer." Ima ljudi, neček... pomozite mi da vas ne postreljam. Ima nečeg švicerovskog upravniku zgrade. Ako nema. Znači sve ono, znači bukvalno uzet je predsjednik kućnog savjeta i otkrenjeno sve ono ljudsko. Pa da, ne, to su bili kuriritelji predstave. Da, a nije baš tako. Evo pogledajmo, mi se 10 dana sve već nalazimo u našoj novoj tajnoj bazi u zgradi u kojoj deluje profesionalni, piše na vratima ovom zgradom ne rukovodi, kako piše, neki nije baš tako autoritarni neki da. Formulacija neka nešto tipa ovu zgradu država ili nešto servisira agencija za profesionalne presjednike. Presjednike. Volim ljude koji odstampaju nešto u hiljadu primjera i ne primete greške. Presjednike, ne znam kako se zove. To dokazuje da postoji ljudski moment. Hoću da, verovatno su time vratili ljudski moment, ali hoću kažem da ova zgrada lepo održava. Jeste, pre super izgleda, kako ne. Tako da... A ja što te ti kažem da sam, dok sam ulazio jutros u 20 do 7 u zgradu i ušao u lift sa petog sprata. Jesi Zihajl, mora da kažeš? Nisam rekao Zihajl, nego su ušle tri jako lepe dame u istom trenutku u lift. Da nisu to članice predsjedništva? Pa ja ne znam. Kako sam ja sam bio u liftu? Kao početak nekog filma iz onog kataloga. Znači ja sam u liftu za tri dame, malo sam se izbunio. Iskreno ti kažem, da. Kad će ti to dolazi? To se jutro su 26, pa to me zanima da će ih sretati. Sad ponovno, ajde dođi pa da vidimo. 27, izvinjam se. 27. Ajde, možemo zajedno da budemo sa tri dame u lift. Lift ne nosi petoro. Odošli primiti si kolima. Otišli kolima, umalo da se sudare. Sudar, okupirao mene, sudar, ne volim te teme, pevo je band Genocid, a kako se zove, ja bih Nikola, ja bih druže Daško. Kaže, ako nastavite sa predsjednikom, letit ćete vi odatle, vidim ja. Profesionalni predsjednik kućnog savjeta je najbolje što se kućnom savjetu moje zgrade ikad desilo. Agencija se zaista cima za sve i rešava sve probleme. Ma naravno. Do sada veoma efikasno, kaže drug Vlada. Ja kažem da je dobro to. Kaže, kakvo lupetanje, majko moja, pa šta će ti biti jači od DBA? Kaže, kuće pazitelj treba da ima Stalin luk i kotlarnice da se pretvori u prostoriju za mučenje. Pa mi... Da, ne, da se uvede stara ona varijanta vešernice. Sad ćeš vešernice. Ne znam, misli staljinistički sud kućnog savjeta kao neprijatelju stanarskog naroda.
Naš određen mu je, ne znam šta, 5 godina održavanja lifta teškog. Ne, jako je dobro to. Mogu ti reći da kada privatne firme održavaju lift, lift se nikad ne kvari. To sam primetio u zgradama u kojoj Veruj mi. Ti slobodno tržištaru. Pa ne, ti što živiš na prizemlju pa te boli ćošak. Znam, nije bre, ovdje kada mi, kada mi radi lift, ja mi treći dan već plakam. Pa to ti kažem, jako je važno da se da, da dođe neko i da podmaže lift i pre onog trenutka kad se on zaglavi. Da, znači, da neko treba da, da se postara da on, da, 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 i kad radi neko da ga pogleda. Pa da ga pogleda malo, da ga namunji, što se kaže, promeni ulje, ovaj, ofarba ga, sredi gume. Sad su našli ga farbaju. Pa šta god ono, mislim, samo neki ga doteraju. E, idemo sada u čarobni svet privatluka, ali show biznis. E, kaži mi, mi kao show biznismeni privatnici. Mi kao muzičari privatnici show biznismeni. Da. Ovaj, koji sviramo kome čemu već duže vremena. Kod show biznisa i grupe biznis, molim te na Petline od Drinking and Driving, dok ja napravim mali šlangvorat za ovo što sledi. To je lista po Forbes magazinu čuvenom ovaj, koji pravi liste bogatuna svake godine. Napravio je tako listu najplaćenijih muzičara za 2016. godinu, koja nam je upravo izmiče iz našeg peščanog sata života. Kaže, na prvom mjestu našla se pevačica Taylor Swift, a tu su i ove neki iz koje bismo očekivali. Sad, ovo je interesantno, mladine, da je ovaj, lista se odnosi na period od juna 2015. do juna 2016. godine. Mm-hmm. I evo ko su najplaćeniji, sad samo da ti ih pročitam. Bora Čorba. Da, on je na 3.273.486. Koliko para ovaj, Đorđe David inkasira svaki put? 17 dinara. Ne, jako me zanima kada se pusti neka pesma u koju... Ne, ovo nije lista muzičara koji su umre od gladi, nego lista muzičara koji žive bolje nego pojedine države. Ajde, čujemo. Gde, gde se nalazi Paul McCartney? Na svu sreću ne mogu na top 10, što je meni jako drago. Ovo su vjerojatno, ne, ne net worth, što bi se reklo, nego... nego ono što lova koji su zategli za godinu dana. A, za godinu dana. Ne, ono, okay. Ne koliko teški i ovako za života. Okay, okay, okay. E, tako ti je najplaćenija u periodu jun 2015. jun 2016. bila Taylor Swift. Da. Više interesantno je da toj ženi mi dinara nismo dali, od nas ga nije ni vidjela, 170 miliona dolara bez našeg učešća. Ona inkasirala One Direction no, da znam 110 da miliona, Adele 80,5 miliona, ja Madonna 76,5, Rihanna 75, Garth Brooks, to je onaj country, on je neki što poznat samo po ovim glasačima Donalda Trumpa. Da. 70 miliona. A Lady ACDC, Gago? ACDC. Pa on, Lady Gago je ovaj malo uzela odmor. Took a break. Mm-hmm. ACDC 67,5 miliona dolara. Stones je 66,5. ACDC i to sa sad trenutno sa Axlom kao pevačem. Ja ne znam ko je tu na kraju. Axl peva. To je uopšte bilo. Ono se to jest, desilo. Jest. Desilo se bre Axl. Rolling Stones je 66,5. Calvin Harris 63 miliona. I P. Diddy. Ili ti Sean Combs, ovaj, 62 miliona. Mladine, šta mogu da ti kažem, to je da ti i ja većini ovih umetnika nikad ni na koji način nismo ni dinara dali, niti kupili njihov CD, niti obišli neki festival ili koncert gdje oni nastupaju. Ma, to je jedna od stvari da koja pokazuje koliko smo mi van ovih modelačkih tokova. Taylor Swift, znači naravno da će uvijek prva biti neka teenage ikona. Ma da li ja ne znam, ja sam, da mi si rekao da je Taylor Swift muško, ja bih rekao da. Mislim, da, ne znam ko je Taylor Swift. Ja ne bih, jer sam baš na njene slike slušao. Jel jesi? Neki dan, ima li dobrih slika? Odlično, odlično speva, leta, dobro grlo. Ne znam, ja sad da razmišljam o to, te nevjerojatne radnje. Jutro sam slušao na ovaj, Radio Beogradu dok sam dolazio, fantastičan jutarnji program na tri vode dok majstor jode. I, ovaj, to je na Radio Beogradu? Da, na Radio Beogradu su neko puštao... To je projekat Novi Sad. Da, Beograd. Da, da, nije to bitno sad, nego sam ovdje kažem da išao je bend Oružni protiv otmičara i to je ona pesma Ptica, koja je, ako se ne varam, pozemljena od Marsa. Go. Da, everywhere I go od Marsa. Pozemljena od Marsa, ali nije bitno, nego razmišljam sad... Pazi, to je sad puštanje na nacionalnoj frekvenciji na radio, ide ta pesma i bez malo desi se da uleti Oružje protiv otmičara da se pusti nekad na nacionalnoj frekvenciji. Koliko para gitarista, taj tvorac Oružje protiv otmičara iz Renjanina čovjek inkasira godišnje? Da li uopšte, da li zaradi 100 evra od tantijema što se njegova pesma pušta na radio? Ja ti spričao kada sam ja jedne godine. Recimo, pretpostavljam da kod nas najviše para uzima, ne znam, ono, Bora Đorđević ili neki... Pa to je sutra malo tako. Ko uzima najviše? Najviše uzimaju oni koji su se slizali dobro sa sokovim na što bi se rekao, što su na, koji su na ulazu stali. Aha. I onda to budu neki... Znam da je jedno vreme... Tipa neki... Mlađe Linkić dosta dobro, da, da. Kiki i Lesandrić tu vedri oblače. Cuko da. Je neki ono testis veliki dan. Gde Cuko uzima pare? Cuko je neki. Dobro, kad ono... svoje muziki ne može da zaradi, neka Cuko zaradi. Cuko je neka njuška u Sokoju, on je neki mladi Sokojevac, on otprilike vođa udarne grupe koji ide i globi po frizerskim salonima i devojčicama koje na pešačkim prelazima imaju slušalice u ušima. I otima im kredit. Otima, kaže, šta slušaš, s domaći strani, ali meni najbolje ono... Daj, uplati 10 dinara, nemam, aj onda mi uplati parking bar. Ba, dobro, evo. Primjer radi, kao, znaš, ja sam sa svojim mega popularnim bendom koji širom sveta punio... Koliko si zaradio? Teretne liftove. Ne, jedne godine mi je stigao, vero ili ne, od, ove, od Njemačke. Gema, to je nemački sokoj, Gema se zove. Opa, slušaj to. Pazi, to je neki period... Nemoj govoriti, pošto vratno nisi podelio s bendom.
godina, pa nisam šta se desilo, ovaj. Dobili smo 17 evra i 36 centi. I nisi podelio s bendom. Ne, nisi mogao znači... da podigneš jer je podizanje koštalo 20 evra. A, ja rekao, ovaj, nisi mogao da podigneš i zbog toga sada trenutno nisi rekao bendu, pa zato sad ne postoji više tvoj bend. Trenutno zato što da, treba tvoj bend svira u drugom bendu. Došlo je do kreativnog razmilaženja, jer sam ja jedini ikada honorar i profit našeg benda utajio. Ono što je interesantno jeste da Daško bend se nije rasformirao, nego Daško bend svira u drugom bendu. Bez njega. Mene su izbacili kao Đorđe Davide. On je kao Đorđe Davide. I nije pola, nije, iz benda koji je osnovao. Ne, pola benda su izbacili, pola nisu. Dobro, ovaj čovjek koji je... Ne, da, ovi što znaju da sviraju i dalje sviraju. Da, pa ne mislim na čovjeka koji je dobar čovjek i tvoj dobar prijatelj. Pa zato svira u bendu. Ovi što znaju da sviraju, oni i dalje sviraju. Mi što ne znamo, mi sviramo. Da, vi, ovi, nečemu drugom. Ko, vi što ste dativ u bendu, to je ovaj druga priča. Ali ja sad zamišljam tu listu kad bi ja ti sa tih svojih 17-36. Gde bi se našao? Ja mislim da bi sad čak i Đorđe Dajd mogao da te tovari. Da kaže, ja sam da bi, pa majko mu mislim. Taj čovjek je ipak visio po medijima. Ono, kao nešto. Ali dobro, recimo, da li grupa Balkan uzme nešto od toga? Ja se vrtio na 35-a, 6-a, nekad se vrtela svoje vremena. Pazi, ti kada da li recimo, da li recimo neko, evo sad neko... Jednom sam bio izložen radio S2 sata. Koliko para dobije, recimo, Mark Knopfler od pesme da, o kojoj se stalno vrti, to je Sultan of Swing. Trebalo bi, recimo, kao što se tiče toga, Mark Knopfler i Chrissy Hynde iz Pretendersa pa to. Bi trebalo da su svako po placu u Veterniku kupili. Pa ja od Sokoja samo. Od Sokoja. A naravno da nisu, pošto Soko ima onu genijalnu politiku. Kad da kada oni pitao, dođu da sviraju, ovdje mi ćemo im dati. To da, dobro. Da, da, da. Kao, zašto mi plaćamo? Mi, kao pritali, imam radio stanicu na kojoj ne puštam domaću muziku. Zašto ja da plaćam Sokoju? Na šta je majstor uzeo i odgovorio? Onako spuno sam uveren, oni kad budu prvi put došli kod nas, mi ćemo njima to sve platiti. A što im ne pošaljete te pare? Zašto čekaju čekaj, da oni dođu? Čekaj, stani, čekaj. A kao recimo, ti kažeš, dobro, ja imam radio stanicu koja pušta samora, raspale bendovi, umrle muzičari. Da. A poslaćemo njihovima imaju ženama, naslednike. Imaju naslednike. Ne, vi ti ne možeš da se izvučeš iz ono... Iz kanđi Sokoja. Kanđi, otimačine, novca na različine. Ali najgore je to, ta pljačka. Ljudi koji imaju gostinski objekte... To je u redu, vidi. Ma nije u redu. Ne, musical licensing postoji svuda, pa to je od toga pa ti ljudi znam, ali čovječe... Ali ti znaš da oni to neće dobiti. Pa neće dobiti, nešto samo u redu je da ti uzmeš... Ali kako ti kažeš, kad ti dođeš u kafanu neki... koja pušta isključivo muziku iz 60-ih, znači ono ne pušta... Čekam da mi Buddy Holly uđe Pa da, sleteći avionom zajedno sa Big Bopperom i sa Richie Valensom da uzmu pare. Al, ovaj, pa ti imaš neki kao podatak od prilike nešto kao Bora Čorba koliko dobili? To neki stvarno... Ne znam, dobiju ok pare, nije to pa godišnje. Nije, nije to... nisu to ok pare. Pa pazi, ne, ima ljudi koji uzimaju baš dobre pare. Pazi, mi dok pričamo, pa trenutno na nekoj radio stanici ide Bora Čorba. A ide sigurno. Znači sad dok pričamo negde na nekom radiju, a presumljam da se radi o radio S1234, ide Bora Čorba. Bora Čorba bi mogao da osveži svoju srpsku tetovažu od Mogu bi da još dve glave na Još dve glave na Još 4S, da staviš 8S. 4 jetre sebi da možeš ponovo da počne da cuga, to. Da zategne lice štipaljkama ovaj, i da se ono da se namunji. Ja mislim, pogleda da on svoj bolje malo. Pogledaj on svoj anđele da vidi u čega je stao. Ugazio da, i da to sve što se osjeća nije stao nijeća nego ima neki drugi problem. Da se osjeća kao posljednje to što je stao. Znaš, ali nemoj, ono kao on bi trebao, mislim, Bora Čorba bi ako je da važi... Ako je pravde, trebao bi da živi od tog samo tantijema. I ne samo kao pravde, da postoje pravda u svemiru, on bi samo živio od starih ovaj, tih do tantijema i ne bi morao da ga gledamo više ikada i slušamo. Tantijeme od Beatlesa treba dati Rubber Soul Projectu, tako pošto je, ovaj ekipi, Bound by Love, ovo zaista zvuči kao da su Beatlesi ustali iz mrtvih i napravili ovaj pjesmu. Odlični, ajde da vidimo mi... Ovaj... Šta ćemo, da ćemo gledamo, da hoćeš da... Tuđe to se. A gde ćeš bre, tođe, to se rano je, nije rano. 41, bre, došlo dobro da se rastanak proba, znaš koliko ima ovi. Stani, zašto si mi to urekao, ja nisam se još spremio, čekaj, ja nisam... O čemu ćemo pričati? Imaš nekih dobrih tema i ideja? Imam ovo bračno savjetovanje. Meni je to uvijek bilo ovako dosta interesantno, pa bih da vidim kako to rade bogati poznati uspješni. Mračno savjetovanje. Mračno savjet, priča iz mračne kripte. Jet set. Jet set. Jet set. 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 Dosta jak, tađete se. Aha. Danas, hoćemo prvo od sveta ili od domaćosti? Pa vidi, ja bih krenuo od domaćosti i ja imam jedan jet set koji se graniči sa Crnom hronikom, a koji sam teo da pomenem. Može, pa može. Ako se slažeš, samo da ga pronađem. Ja na neki bizarni, perverzan način volim to jedinstvo. Pa kako ne? Pa mislim, nema mi to razdvajati. Brenina kuma finansirala lažne isprave za kola. Podsjetimo se, Brenina kuma, žena koja je pre oko godinu dana... Tatjana Mioković. Uh-huh.
dolijale, negdje su je uapsili. Mm. To je neki, neki slavski moment je bio, su na slavu banili. Pa nisu na slavu, ali sad ćemo vidjeti. Pa ne, neće, znaju i naši ljudi, da. Čuvari reda i zakona da, se, da je na slava se sveta. Na slavu se nehapsi, na slavu se zove, odnosno dolazi. Na slavu se nehapsi, na slavu se dolazi. Tatjana Mijoković kuma lepe vrene proglašena je kraljicom esredne automafije koja je ne, sa nevenčanim suprugom Zoranom Jankovićem još osmor od okrivljenih učestvovala u trgovini skupocenim ukradenim automobilima farmaceutom. Bila je zadužena da vodi računa da ih policija ne razotkrije, ali i financirala falsifikovana dokumenta. Čekaj bre čovječe, imam ono toliko pitanja. Slušaj, mogu se ta automafija toliko velika da se grana na te na granske ove, automafije? Ima estradna, ima sportska, ima prosvet na auto. A naravno, nemi to mešati. Se grana čoveč. Kaže, organizovao je kriminalnu grupu, koja je taj njen nevenčani suprug, koja je od maja do oktobra 2015 falsifikovala isprave za ukradene automobile visoke klase, kaže. Da. Njegova supruga prema optužnici imala je ulogu da finansira nabavku lažnih isprava, ukradene automobile i da ih prati, kaže, Mercedes A klase koji je ukraden u Italiji preuzeli su 4. maja prošle godine na jednoj benzinskoj pumpi kod Surčina. Janković ga je prebacio do Novog Sada tako što je ispred njega Tatjana vozila svoj BMW kako bi ga upozorila ukoliko na putu naiđe na patrolu policije. Aha, a patrolu, bi... na, ili na sat patrolu, Mirka Vidović. Ako Mirka Vidović, da, onda kaže dodaj gas. Čeka, ili da se zaustavi, da ne bude sumnjiv, da bude drug na drumu. Naravno, ako Mirko da, čeka da mu se Mirko, pomogne. Da, Mirko čeka takve situacije da reaguje. A to su takozvani automobili bez roaminga. Među vozilima kojim su trgovali bio je BMW X6, BMW 420D, čitaj mi sve da vidim da nisam slučajno uzor. Ford i Renault. Jel ti tu Renault? Tu Renault, tu je. Kaži mi, čitaj mi sve samo da vidim da slučajno nisam uzeo od njih. Nešto. Pa nisi, evo, nema, ovaj, nema ovog tvog Peugeot. Bicikl Capriolo, Apache. Nema, nema, ali evo ima Renault, možda mu i Renault 4 tako ovaj dođe. Renault 4 su pokušali da ukradu, ali, tako neke vesti, zabrinem ali nisu mogli daleko s njim da odu, ono, iako je pobednik vremena. Znači, nisam ništa od njih kupio. Svedok je i Goca Božinovska. Tatjana je poznata kao drugarica brojnih ljudi sa estrade njeno, verovatno su, ne znam kome ona prodavala, da li je prodavala šta, ekipi sa estrade. A jeste, njime super, ja sam malo razmišljao o tome. Još onda, kao, oni kupe te automobile bez roaminga, jer njima, oni gde idu... Što to znači auto bez roaminga? Znači ne može inostranstvo. Aha, zato što ga tamo traže. A, da, to je auto koji... A čekaj, prate ga GPS-om i da se vozi pa kod nas. Pa ne znam šta mu rade, ono, ali radi se o tome da naš ovi estrada ekipa, oni svuda napolju idu avionima na gostovanje, a kurčing po zemlji se vrši kolima. Vrši se kolima koja tako pritom su kupljena dosta jeftinije nego što... Samo treba da pazi zato što vlasnik u Italiji plaće za njima. Tako je, plaćen su jedno 4 puta manje nego što vrede i više. I više od 4 puta. Dobro, realno, mislim da bi platio džip puno cena, ono, kad bi imao para, to znači... To moraš dva puta da napuniš nahtverk. Pa ne znam, Beču, možeš uopšte da napuniš. Nema. Zavisi koliko friziranih obrva ti dođe. Da, tebi je stvari važno, mislim, ti kupuješ njivu i zavisi cela svojim, svojim prekrasnim bijelim švapskim autom. Švapskim autom i tebi je to važno da bi se ovdje pokazao, a tamo te baš briga. Tako je, da. Tamo si među jednakima. E sad ovako, ja bi prešao na sportski del djeceta. Đoković usponima i, i padovima. Bračno savjetan psiholog nam je pomogao da pobedimo krizu. Kaže, imali su krizu pre nekoliko godina i psiholog im je pomogao da se izvuču. Novak, Jelena. Kada Jelena i ja osjetimo da udaramo glavom u zid, profesionalno ili privatno, psiholog Jim Lair je osoba na koju možemo da se oslanimo. Znaš koliki čovjek? Ne, vidim, ja to razumijem. Oboje se oslanimo. Ne, ja to skroz razumijem. Ja to skroz razumijem jer ja kad bi lupao glavu o zidu u nekretnini u Beogradu, rešio bi problem tako što bi nastio da lupam u nekretnini u da. Jako važno da se da je zid u kojoj lupaš glavom. Pa ako je Monte Carlo onda znači, mnogo je bolje lupati, zid je tako, mnogo bolje lupati zid o zid glavom na Manhattanu nego u Lazarevcu. Šta mi s Lazarevcem, već dva dana Lazarevac uzmem kao negativan primjer, izvinjavam se Lazarevcu. Rada ide na Pink, dobila ponudu od suparničke kuće. E, čekaj, Hoćeš još svoju temu? Ne, teo sam da vidim kako mi je drago mi je da, dobro mi je u neku ruku što poznate ličnosti promovišu održavanje mentalnog zdravlja. Jer kod nas i dalje malo to onako, znaš, škripe i treba ljudi da vide, ako, da kažu ljudi, ako Nole može kod psihologa, mogu brati i ja. Naravno. I da ljudi shvate da je to koji odlaze kod bilo kog drugog lekara. Kanye West izašao iz bolnice, Kim Kardashian ga ostavila. Ostavljen? Pa izgleda je ostavljen, napravdi Boga. Pa ne znam, valjda ne znam. Šta bi se on imao u zdravlju i bolesti, u dobru i zlu? Ne znam. Ne znam, kaže, pušten je juče iz bolnice da je završio nakon što je prošle nedelje doživio nervnog slona, a kod kuće ga odmah sačekalo još loših vestiju, kaže... Napustila ga žena. Kaže, Kanje bi ostao budan noću i pričao bi sam sa sobom, crtao, šetao, radio sklekove. Nije mogao da se smiri i da spava. Mm. Kim je postala zabrinuta da se slika bulje u kupatilu za Instagram. Pa jel probao možda sa doktor Kanjom? Da reši problem.
Kad je napet, da, da, kad je čovjek jako napet, treba metodu drkanje da da primeni, al tako. Drkanje vest. Da, da, drkanje vest, prespavanje. Bolje da bude drkanje fest. Da. Evo upravo Chrissy Hynde koje dugujemo placu Veterniku. Da, za koliko puta je samo ova pesma vrćena ovde bok te, pa to je nevjerovatno. Šta kažu ljudi, ovaj, Daško moj, da li ja mogu da počnem našu odjavu za ovaj petak 2. decembar 2016. godine? Kaži, gde je Bon Jovi ili John Bovi, kako mi volimo da kažemo. Gde je John Bovi, nemam pojma. Na listi to je priča. Daš, pre koju godinu kad je Gago Haro svetom svojih hitovima na toj listi je prvi bio John Bon Jovi, koji ih je sve sašio. A nit novi pesem, a nit album, ja samo koncerti. Ja mislim da on ispucao svoje. Samo koncerti. Ne, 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 to je ono što smo rekli, zarada. O, to su zarade uglavnom od koncerta. Sada ovaj, muzičari toga najviše. Što imaš, to, imaš Vevo. Vevo ti ono što je na YouTube. Ono. Znači, pregledi. Tu ti otprilike, dobro imaš tu, generišiš ti tu neke pare, monetizuješ ti od toga, ali to je ništa u odnosu na sad se pravi ti spektakli, festivali. Jasno. Jer, znaš, ono, jednostavno, posjedovanje muzike više ne donosi prof, naš kupovina muzike, ali zato... A dobro donosi, bre, čovječe, kupuju u inostranstvu, verovali ne, ljudi plaćaju za muziku. Da, ali, znaš, ono kao, nekada, ti si imao, kako ti kažem, kad je više postao, kad je CD, u zlatnom dobu CD... Si morao prodati nosač. U zlatnom dobu CD-a i kasete, tu si ovaj, nekako imao najbolji uvid i najčistiju zaradu. Znaš, sad onda ti plaćaš pesmu 0.99 na iTunesu i na ostalim varijantom, ok, to je neki, naravno, prihod, ali... Kako ne? Znaš, ali uglavno, najveće ovo je... A na milion pregleda, svi, to je jako puno. Svi, na Wikipediji nijedan band nije were, nego svi su iz, ili da, are. Da, znaš, da, da. Svi bendovi su aktivni ponovno. Jesu. Niko nije, ono, naš, na lovorikama, više niko ne spava. Jasno, moraju stalno da radi, da sviraju što uopšte nije loš. Svi su are, a British rock band, nema no work, a više were, to su umrli, ono. Da. Prilike, inače bi svirali. Jeste, kad smo kod ove smrti napustili nas Mickey Fitz. Da, e, prevač grupe Business, ovaj punk band koji smo onako u Novom Sadu dosta omiljen, svirali su na Exitu, mi smo ih čak išli, ja išu u Peštu da gledam, 11. septembra kad su bili teroristički napadi. Tad je bilo u Pešti, jel? Mi smo gledali Biznise u Pešti s Murphy's Law i još i Spitval s nekim bendom i znam da smo bili tamo, tražili smo neki lep ovaj, tržni centar da se opoganimo i pojedemo nešto i tad smo čuli da je u Americi frka. Kaj smo baš da gledamo Biznis. Grupu Biznis i pokojnog Mickeya Fitza. Pa da čujemo malo kvalitetnog posvećimo to, ali, a i onda odjevnu ovi špicu, a vi ovi, lepo se provedite za vikend, ova je prva naša radna nedelja je gotova. Jako sam uzbuđen izbog toga, s obzirom da radimo jel da, iz vlastitih izvora i da je ovo naš radio sada, odnosno vaš, pošto ga vi finansirate. Tako, tako da to nemojte nikada zaboraviti, jer mi smo vaši, vi ste naši. Tako je, tako nešto. Tako, ko budemo vremena, kod je napiše podno tvrđave to velikom, belom farmom, velikom naš slavom. Tonto. Naš tonto. Naš tonto. Napišite naš tonto. A ovaj... I možete da ispišete recimo broj našeg računa koji smo otvorili za donacije. Ili ste to ovirajte. Kako imate god. Na Facebooku, ovaj, znači imate, donirajte nam Patreon. Da. Ili našim tekućim računu tamo kako plaćate stavite, stavite moje ime da ja prijavim ako bude moralo. A ove ljube vas Daško i mlađe ugodan vikend, ljubimo vas tamo gdje sunce ne sije. Aj ciao. Tekst čitali Mladen Urdarević i Daško Milinović. Ton majstor Richard Merc. Realizacija Slavko Tatić.